Pavle Bihali, dobrodošao. Bolje vas našao. Zaboravio sam ti reći, ajmo na ti. Jel može to? Može. Ajde, ajmo na ti. Juče smo se upoznali. Ono, prva stvar koju smo... Evo gde smo, evo nas, družimo se. I prva stvar koju smo konstatovali da se razlikujemo od dosta toga, da smo čak na većini stvari na diametralno suprotnima. Rekao, da li se danas nešto promenilo, da li si postao liberalan, da li nešto... Pa ja kad bi se menio od juče do danas, ne bi bio tu gde jesam. Da. Došao si sam. Ljudi, i ono, kad sam gledao na internetu o tebi, ovako na brzinu, nešto koliko si imao vremena da se pripremim, obično si u većem društvu. Obično pa nisam sam. Ako možda ti nisi video. Znači... Dobro. Pa to jeste poenta. Pa nije poenta ako neko ide s tobom da se to vidi, da se prezentuje. Da naravno nekad to izmakne pa se vidi, ali nije. Treba da se vidi sa čopor ljudi koji dolazi nekde, to je bez veze. Dobro. Dobro, ja sam baš ono naivan, ali dobro, da. Doktor. doktor. Pavle, Leviatan je organizacija, to znamo svi, mislim, nećemo neke stvari koje su uopšte poznate, bavite se za zaštitom životinja. Između ostalog. Da. Sad ste ušli u politiku. Jeste ušli u politiku? Prošle godine. Prošle godine. Kako je to bilo? Da. Zašto je to bilo? Pa, znaš kako, jednostavno naša borba je došla do jedne tačke gde smo udarili u plafon. I da bi mogli nešto da menjamo na makroplanu, moramo da se uključimo u sistemsku borbu. Znači, borbu protiv sistema, ali ne s ulice ili ne sa interneta, nego iz sistema protiv sistema. To je jako važno. I eto, tu smo prepoznali, znači nas ne interesuje vlast, naš program je jasan, ne interesuje nas, ne znam, predsjednički izbori, ne interesuje. Jednostavno nas interesuje nas da imamo svog predstavnika u Skupštini koji će moći glasno i jasno da predstavlja naše zahteve koji se tiču zaštite dece, životinja, žena, antimigrantske politike, zakona o istopolnim brakovima itd. To mislim da je važno da postoji jedna grupa, da se ne bi desilo ovo 167.0 što se desilo juče ili prekjuče kad beše što se tiče istopolnih brakova. Ovde bi bilo makar 164.3, pa bi time poslali neku poruku. A ovo je onako sramota. Ja mogu samo da se nadam da će predsjednik Vučić to da obori. To je moja neka potajna nada. To je potajna nada koja realno nije realna, je li da kažem? Ljudski je nadati se, ja mogu da se nadam sad. Da li će on to da uradi ili neće? Ja sam siguran da on to želi da uradi. Eta, da li može i da li mu je omogućeno, to već ne znam. Šta ti smeta kod ideje istopolnih brakova? Šta je tu problem? Pa smeta tebi. Pa generalno mi ne smeta toliko. Brak kao brak... Brak dva muškarca ti ne smeta. Brak... gledaj, ako brak shvatiš kao ugovorni savez, ovo pričamo o civilnom braku, je li tako? Državnom braku, kako ga zovemo. Ne mogu reći da mi je to neka ideja bliska, primamljiva, ali ne mogu reći ni da mi je daleka i strana. Pa gledamo na to, ako je već u nekom većini sveta, nekog civilizovanog to prošlo, nisam puno razmišljao o tome, to ti hoću reći. Nemam puno ni za ni protiv, ajde da kažem. S tim da neću, ne znam da li si, mislim da već imaš jasnu sliku, da neću izbjegavati ni ja jasne odgovore da ti kažem, nego ovdje jednostavno ga nemam jasan odgovor, nemam jasan stav. Pa dobro, evo, ajde ovako da postavimo stvari, pošto nemaš jasan odgovor. Taj zakon o istopolnim brakovima možda, kažem možda negde i ne bi bio sporan, da ne vodi u sljedeću instancu. Šta je po tebi, ti si doktor, šta je sljedeća instanca? Ne znam, ajde. Usvajanje dece. Usvajanje dece, dobro. Što je već i dozvoljeno u nekim zapadnim državama. To je već njihov privatan problem. Šta misliš o tome? Pa ajde ovako. Ne mislim loše o tome. Ako je to dobro procenjeno, ako je socijalna služba dobro procenila oba ta muškarca ili obe te žene, ako su to ljudi na mjestu. Pa kako mogu da budu na mjestu? Pa ja ne mislim, ja se to ne slažem s tobom, mogu da budu na mjestu, samo zbog svoje seksualne orijentacije, to ih ne čini da nisu na mjestu. To je moj stav. Evo ovako, oni mogu da budu dobri ljudi. Okej. Oni mogu da budu dobri prijatelji.
Okay. Oni mogu da budu dobri profesionalci, mogu da budu dobri doktori, mogu da budu dobri, a ne mogu da budu dobri roditelji. Sad ću ti objasniti zašto. Ajde. Prirodno i normalno. To nisam izmislio ja. To je izmislila priroda. Otac, majka, dete. Jako je važno da u porodici postoji balans između muškog i ženskog. Da bi to dete, bez obzira da li je devojčica ili dečak, odrastalo na jedan normalan i zdrav način. Mm. Čim imamo tatu i tatu, ili mamu i mamu, već u startu imamo s detetom inicijalni problem u shvatanju i poimanju sveta oko sebe i odrastanja. Šta kad imamo samo mamu? Kad imamo samo mamu, to je opet bolja varijanta, zato što je on dete upoznato sa tim, ili će biti upoznato sa tim, da tata negde postoji i da tata može da viđa dete. Ako je takva situacija, ti sad praviš jednu situaciju... Situaciju, to je, ti pričaš praviš, sad o razvodu braka, tako recimo, je, otac praviš, je poginuo negde. To sad situacije koje su, mislim, jedan u ne znam koliko. Mi sad ovde pričamo... Srbija nekad prošla kroz period u svojoj istoriji gde je bilo dobro. Trećina očeva je poginula. Ali u ratu. Pričamo u ratu, sad nije da, to isto, da. Ne možemo poredimo te dve stvari. Ti ljudi nisu poginuli zato što su hteli da poginu, nego je to rat. To je točno. Ovde nema rata sad. Mi ovde pričamo sad o nekom prisilnom priznavanju nečega što jednostavno... Ja ponovo kažem, nisam sad za to da njih treba, ne znam, trebiti, istrebiti, da ih ne postoje, da ne znam, da... Ali jednostavno mislim da Srbija, evo, ako bi napravili referendum, znači ne skupštinski referendum, nego pravi referendum u Srbiji. Okay. Šta misliš, koliko posto bi bilo za istopolne brakove? Mislim da bi manje bilo za istopolne, manje. Da bi bilo odbijeno. Da bi bilo sigurno. Odbijeno, ne bi bilo prešlo ali to, 5%. To isto tako ne znači da je to ispravno. Mislim, bilo je referenduma koji su u Srbiji, koji su nisu... koji nisu pratili neke moje vrednosti za koje sam... Na primjer, koji? Pa ne sjećam se, ali znam da ih je bilo. A koji? Kako? Ako nisu pratili tvoje vrednosti, moraš mi kažeš koji? Da bi ti ja replicirao. Koji? Ajde, setit ću se. Ne izbegam, ali... Ne, ajde kad setiš, volo bi da čuješ. Ajde, recimo, evo, znam jedan referendum. Ja sam iz Hrvatske rodom. Bio je referendum u Republici Srpskoj Krajini o izdvajanju Republike Srpske Krajine iz sastava Republike Hrvatske. To je bio referendum 91. mislim rano, 91. ili 90. Ja sam mislio da je to, bez obzira da li se to nekom kao ideja sviđa ili ne, mislio sam i tad sam sa 18 godina shvatio da je to neizvodljivo, da je nerealno, da ne može da se desi i mislio sam da je ta referendum pogrešan. Evo ga primjer, nisam izbjegao. Pa li pogrešan? Pogrešan je. Pogrešan, zašto je nerealan? Ako ne možeš juriti nerealne stvari, ti... Mislim da je to pogrešno kao narod, kao država da juriš nešto što je neostvarivo. Dobro, ti si sad vratio 30 godina nazad da raspravljamo o Ukrajini. To je što sam se setio. Dobro, evo, pričamo sad o ovome, nečemu što je ovde ispred nas i ja ti garantujem da ne bi prešlo 5% onih koji su za. Moguće. Dakle, ono što ne bi prošlo 5% za u državi ne sme da prođe sa 167-0 u Skupštini. To je pokazatelj da to nije realno stanje. Zašto je Skupština tako glasala? Zašto onda Skupština ne prati želje naroda? Pa to je sad već političko pitanje o kojem ja ne želim da se izjašnjam dok ne uđem u tu Skupštinu, dok moj predstavnik ne bude bio u Skupštini. Znači, šta sad ja mogu ovde da filozofiram kad svi znamo odgovor? Pričamo sad, mislim, nešto što se zna. Ok, to znači očekivanja velikih sila, naravno, velikih država naravno, od naše države. Dajte vi nama malo pedere, mi ćemo vama malo da damo... Kosovo i da ovako i onako i ovo i ono, pa ćemo malo da prolongiramo, pa ide, kao što sam rekao već i oput, ide sad pitanje Dejtonskog sporazuma, ide 1244, ide ovo, ide ono, pa ajde malo tu da balansiramo. Ko nam je premijer? Premijer je Ana Brnabić. Ja ću ti... Ja mogu ja prvi da kažem svoju impresiju? Naravno. Ok. Ja za Anu Brnabić nisam čuo dok nije postala premijer ili možda koji dan pre, dok se nije valjda negde očekivalo to da se objavi. Međutim, sama ideja da Srbija stavi gej premijera je za mene genijalna. U tom trenutku sam je shvatio, jesam, majke, jesam, genijalno. Bio sam srećan zbog toga. Eto ja, aj sa ti.
ne znajući dalje, ne znajući njene vrednosti, ne znajući... Ja ne govorim o njoj uopšte kao... Jasno mi je o čemu govoriš. Govoriš o činjenici da je naš premijer, naša premijerka gej osoba. Ja ne smatram da je Ana Brnabić loš čovjek. Eto, moramo da raščistimo to. Ljudi stalno misle ti mrzi... Ne, ja zaista ne mislim. Ja mislim čak da je ona jedna vrlo fina osoba. Ali to što si ti fina osoba, ne znači da možeš i da trebaš da budeš premijer. Ali tvoja jedina prepreka koju ti imaš za nju kao premijera je to što je gej osoba, je li tako? Ne, imam ja još 48 prepreka. Ali ajde ali, prva. Ali sad pričamo o tome. Načeli smo temu istopolnih brakova i gej populacije i tako dalje, pa se sad oslanjam na tu temu i naslanjam. Ja kad sam čuo to, poznavajući da je predsjednik Vučić i ovaj bivši radikal i nacionalista i ovo i ono, meni je onako nejasno zašto se to desilo i kako je to moglo da se desi. Pa vjerojatno isto objašnjenje, izvini, prekinuo sam te. Pravo si potpuno. Isto objašnjenje kao i ovo glasanje u Skupštini. Potpuno isto objašnjenje. Dakle, ja ne govorim da ja mrzim Anu Brnabić, ja ne govorim da je, ne znam, bilo kakvu ružnu reč nisam uputio Ani Brnabić nikad u životu, ne samo njoj, nego nijednom političkom subjektu, bio on levo ili desno, ako izuzmemo Čanka, ako izuzmemo Čanka, ne mogu da se setim, evo ako jesam, da me neko ispravi tamo u komentarima ili negde gde sam uvredio, dobri Sergej Trifunović, on nije politički subjekt, on je klovan, ali ako pričamo o ozbiljnim političkim subjektima, nikada nisam uvredio nikoga, pa ni Anu Brnabić, zato što nemam razloga za to. Ona je jedna figura, kako bih rekao, koja izvršava neka naređenja tamo negde, koja dobija, iznosi ta saopštenja, priča onako to fino, sve upakovano, ovo ono, ja nemam ništa. To je već neko područje gde je i meni problematična Ana Brnabić, ali sama činjenica da ona gej osoba i da je Srbija postavila gej premijera, premijerku, meni je bilo genijalno. Ja s tim imam problem. Da. Ali protiv nje lično nemam ništa, živa i zdrava i ona i, evo, čuo sam da je usvojila i dete, to je ono što ja, ili će da usvoji, možda i greši, sad ne pratim nje rad. Ajde, ne znam to, ali mislim da je to već urađeno. Da, čini mi se zaista. Ne znam, ali eto, to je smer, ako u tom smeru treba da ide Srbija. Ne kažem ja da će ona biti loša majka ili da će da maltretira to dete ili ništa od toga. Jednostavno smatram da ne trebamo da dajemo legitimitet tome. Eto, to je prosto tako. Znači, smatram da ali, otac, da... Samo da važi, molim te da završi. Znači, da tradicionalna porodična zajednica u Srbiji treba da bude otac, majka, dete. To je naše shvatanje jedno kako treba da izgleda porodica. Ne tvrdim ja da smo mi u pravu, ne tvrdim ja da smo mi, da je to 100% ispravno, to je naše pravo da tako mislimo i da tako razmišljamo. Kao što je tvoje pravo da se raduješ kada imamo gej premijera. Ti si presrećan. Ja imam pravo da budem tužan. Okay. I oko toga nemamo šta se sporimo. Naravno. Tvoj argument je jao super ideja, a moj argument je to je sramota. Sramota je da jedna zemlja koja ima ovakvu istoriju, i opet ponavljam, ovo nije protiv Ane Brnabić, ženu, kako ti kažem, meni je totalno, nego jednostavno smatram da Srbija kao zemlja puna istorije, puna vitezova, puna što ja zovem Obilića, puna heroja, puna pravoslavlja, puna tog otadžbinskog, patriotskog. Zaista. Ali zaista ne može da dozvoli tako nešto. Okay. Ja se slažem dobrim delom za opis Srbije koji si dao. Isto tako možemo reći da je Srbija puna razvedenih brakova, da je Srbija, ne mogu reći puna, ali ima dosta slučajeva i nasilja u porodici, da ima slučajeva alkoholizma u porodici. I da je ta porodica uzdrmana sa više strana. Ja ne vidim da je gej populacija ta koja drma instituciju porodice u Srbiji. Relativizujemo temu. To što ima nasilje u svakoj drugoj zemlji. Znači, nije to nikakvo opravdanje. Opet kažem, ako pričamo o ovome, pričamo o tome, a ne o nekim drugim problemama koje imaju neke druge porodice. Neke porodice imaju probleme zato što otac pije pa prebije ženu. Tako je. To opet nema veze sa gej brakovima. Ja sam samo rekao da ne vidim da je LGBT populacija ta koja ruši instituciju porodice u Srbiji. Apsolutno, pa kako možda ne ruši? Pa kako može da ne ruši? Pa kako može da ne ruši dete koje ima
6 godina, ide u prvi razred i dolazimo na roditeljski sastanak tata i tata. A svima drugima dolaze otac i majka. Šta prolazi to dete? Prvo, tu imamo 74 tačke o koje bi sad mogli da pričamo. Vršnjačko nasilje, iživljavanje u školama, deca šta trpe zbog svega toga. Sve to može da se uradi i na drugi način. Na koji? Sve to može. Ma nisam ja taj koji treba da razglaba o tome. Ja samo kažem, sve to može se uradi na drugi način. Ako oni već to tako žele, ako imaju potrebu za tim, ako imaju... Ne moramo mi da guramo to u prvi plan i ne moramo. LGBT postoji otkad postoji svet. Tako je. I mi ne možemo da poričemo njihovo postojanje u Srbiji. I ne treba da ih bijemo na ulici, ne treba da ih maltretiramo, ne treba da ih zlostavljamo, ne treba na bilo koji način fizički da ih ugrožavamo. Ali moramo da im objasnimo da to za nas, kad kažem nas, smatram to mlade, zdrave, normalne Srbe, nije prihvatljivo u smislu eksponiranja i potenciranja na toj svoj večitoj nekoj razmaženoj zaštićenosti. To važi za neke druge sekcije o kojima ćemo pričati možda malo kasnije, ali ta razmažena zaštićenost mene ubija. Ja sam imao jedan fantastičan predlog. Evo ti kao jedan neko ko je na levoj strani, možda mi kažeš da li je to dobar predlog. I da vidiš koliko je ta zajednica zapravo onako... A Zdejković je tu bio dugo, mi smo se tu prepucavali po Twitteru, tamo vamo, ali on je gej desničar kao Aleksandar Lambros. Oni su gej desničari koji mi ga zovemo udarna gej desnica Srbije. Ja sam predložio po meni jedan fantastičan predlog. Ajde. Hoćete paradu? Hoćete. Hoćete vas mi čuvamo na paradi? Pa kako vidim? Evo, lepo. Izađe 400 momaka, vi malo prošetate, idete kući i to je to. Pa ne, znaš, ali mi imamo performans. Kakav performans? Performans ti staviš ikonu Svetog Nikole na polni organ. To ti je performans. Ko je to stavio? Joj, pa nemoj, ne možemo pričati ako nismo informisani. Ok, ja stvarno to ne znam. Nemoj da, to, znači da. Nismo informisani. Ne možeš da oblačiš srpsku tradicionalnu... Ali to mora, to je pojedinac. Ne, to je deo parade. To je deo parade. Ne možeš da oblačiš srpsku tradicionalnu nošnju, tramvestit, i da se šepuriš da dižeš srpsku tradicionalnu haljinu u opancima i u srpskim obeležjima ispred skupštine. Ispred, i ne možeš da oblačiš na patrijarha, da staviš suknju. Vidi ovako, to što oni rade, to nije pride. To je provociranje i kamčenje novca iz inostranstva. Jao, evo, desničari hoće nas biju. Daj milion eura. E, to je to. Hoćete šetate? Evo, mi ćemo čuvamo. Ono kako sam ja video tu paradu ponosa, ili kako ti zoveš, gej parada, nije važno, ja sam video gomilu zaista finih ljudi koji ne stavljaju ništa na svoje polne organe. Pa ćemo vidimo na internetu. Pa nemamo sad te tehničke mogućnosti, ali ja tebi verujem da je to bilo pojedinačno, ali ja... Ma to ne smije da se desi, bre, to je za zatvor, bre. A gledaj. Ali svi tapšu tome. Zato što oni smatraju Srpsku pravoslavnu crkvu za svog ark enemija, za svog protivnika, najveće koji postoji na svetu. Opet uopštavaš, nisam siguran da većina smatra za ark neprijatelja. Apsolutno, svako ko je izašao tamo ne može da vidi očima Srpsku pravoslavnu crkvu. To je, mislim, logika. Pa pogledaj, zašto? Čemu provociranje? Ali gle, Pavle, čemu provociranje? Da. Čemu slažem se, provokacija generalno je nepoželjna. Hoćete meni. Hoćete da šetate? Pa šetajte, pa niko neće da vas dira. Jel neće? Pa neće. Evo ja kažem neće. Što da vas dira? A kako onda trebaju da šetaju na način koji vi kažete ne da je? Ne koji mi kažemo, ne koji je kulturan. Opet na koji, doktore, vi kažete da je kulturan. Ali za tebe kulturno da stavlja na polni, nije, organ? Nije. Pa, znači, možemo ali, bez toga. Ja opet kažem, to ali su pojedinci. Ali možemo da ne stavljamo dildo na glavu ispred crkve? To bi bilo lepo. Jel bi bilo lepo? Bilo bi. A jel bi bilo lepo da ne stavljamo dildo sebi napred pa da nabijamo pred detetom od 4 godine drugom u nizu i da pravimo vozić? Bilo bi lepo. Jel bi bilo pristojno to? Pa eto, možemo to da izopštimo iz parade ponosa. Bilo bi lepo. Bilo bi lepo. A da li je to nešto što mi nalažemo da je lepo ili bi stvarno bilo lepo? Pa bilo bi i za mene. Pa eto, vidiš, prema tome da sam u pravu. Mislim, kako bi ti rekao, ja dildo ne volim, ne bi volao da vidim na ulici u bilo kom. Pa evo, imao si prilike da ga vidiš tamo kako se nabijaju jedni drugima, prave vozić. Mislim da je to stvarno, to su stvari koje, znaš, nisu više ni za šalu. I ti me provociraš. Da. Ti me provociraš, ti direktno provociraš. Provociraš da te neko, ne do bog, povredi, kao što se desilo na 2010. godine, onaj masakr, tužni i otužni.
I to provociraš da bi tražio pare iz inostranstva. I ako ne napraviš skandal i ako te ne napadnu desničari, ti nisi ispunio svoju misiju koju si dobio. Ja se slažem da mnoge nevladine organizacije kako bi rekao, bave se problemom za koji mole se Bogu da nikad ne bude rešen, jer oni gube svoju svrhu postojanja. Ja se slažem. To, znači, o tome priča. Da, da, ali ovaj, ako gledaš šta je javno i poželjno, šta je javno dopušteno, dozvoljeno. Evo sad ti naveo 4 stavke, mogu ti navedeti još 10. Ne, ne, slažem se. Mislim, meni generalno smeta nekultura u bilo kom ono, smislu, javnom ispoljavanju. Tako da i to što si rekao mi, ali ponavljam, ja kad gledam slike sa Parade ponosa, vidim... Vrto, gledaš na N1 ili na Novo S. Biće da tu gledaš. Pogledaj malo Nacionalist, pogledaj malo neke druge novine. Da, jel može biti da su ti ljudi za koje si rekao da su radili to što su radili, da su ubačeni? Ne, ne mogu, nije, ma nisam. Misliš da je nemoguće? Ma daj, ma misliš ubačen? Da je nemoguće ili da nije to slučaj? To su aktivisti LGBT pokreta u Srbiji, javno deklarisani. Prosto a što to znači? Što je... Ajde čak i da jesu i zaista autentični, ovaj, kao što ti kažeš i sve to, da li to ruši legitimitet svih onih 99% drugih u toj paradi koji to ne rade? Da li to njima zabranjuje da imaju tu paradu? Pa, evo ovako. Izađe 100 desničara na ulicu. Ok. Ja sam vođa. Ok. Tako. I dogovorimo se, ljudi, nećemo pravimo problem, nećemo ovo, nećemo ono, bit ćemo pristojni, naprećemo jednu šetnju, tapšat ćemo lupom ispred crkve, ovo, ali tako. I neko uzme, izvadi baklju i pogodi zastavu Hrvatske. Ok. Ko je kriv za to? Taj čovek. Ne taj čovek, nego organizator. Ne taj čovek. Da, da, da. Nego okay. Ja sam kriv. Ja odgovaram za njega na ulici. Ja sam ga poveo, ja sam kriv. Nije on kriv. Ja sam kriv što sam poveo idiota. Ok, zakonski paljenje zastave... Naveo sam, nemoj da se vatamo. Okay. Bacio je kamen i razbio izlog. Ok, ok. Ajde, se ne vatamo sad za zastavu. Pa možda su me optužili da sam zapalio crnogorsku zastavu, pa zbog toga da se ne hvatam za to. Bacio je, uzeo je kamen i bacio je iz polomija izlog. Ja sam kriv, ja sam pao idiota. Ako ćemo da prošetamo mirno, da neki protest napravimo, ne možemo da uništavamo Beograd. Kakav god to protest bio. Ne možemo da se izrugujemo Srbiji. Ne možemo da vređamo Srbiju. Ne možemo da vređamo bilo šta patriotsko, tržbinsko, crkveno, ako hoćeš, pa svetosavsko, pravoslavno, kako god hoćeš nazovi to. Možemo da je mirnoj šetnji, da iskažemo svoje neko slaganje. Ja nisam pristanik bilo kakvih šetnji. Samo navodim jedan primjer. Kako bi to... Imali smo par mi šetnji. U Vršcu, Obrenovcu, ovamo. Okay. Znači, to je sve toliko kulturno. Možda deluje militantno. Deluje militantno. Pa deluje, ali je kulturno. I nema incidenata, nema razbijanja, nema povika, ubi za kolji, da ne znam, neko ne postoji, nema bilo kakvog nasilničkog narativa, osim što deluje militantno. A zašto? Deluje. Mislim, to deluje militantno, to jeste militantno, nije. Izgleda militantno. A? Nije militantno. Jel vaša, kakva je namera vaša kada izađete na ulicu, vi znate da ćete izgledati militantno, mislim samo vašom pojavom, vi ste gomila momaka nabildovanih u kratkim majicama utegnutim. Ja nisam nabildovan. Pa, video sam ja neke slike, boga mi. Nisam ja treniram radi glave, ali hoću da ti kažem da kako god to vama izgledalo. Da. Kad kažeš nama, ti si mene opet vratio tu u levičar. Vratio. Kako to vama izgledalo, to nije militantno. To može da izgleda vama. Tako i ja sam... Razumeš nas što izgleda mi? Ja vas razumem potpuno, da. Zato što ste vi takvi. A ja mislim da je to vaša namera da to izgleda. Ma ne, evo ja ti kažem otvoreno, ne. Ma ne, nije namera, šta mi namera? Da plašim vas, liberale. Ne. Pa vi ste uplašeni, mislim kad ne vi, ne mislim na tebe. Pa što ne obučete nekad bermude, havajske košulje i pa zato ovaj... što ne idemo na plažu. Pa dobro. Ne idemo na plažu. Pa isto oblačite kratke majice. Jel umeš sad evo da ovako iz glave da opišeš šta imamo obučeno? Umem. Ajde, opiši. Rade, obučeni ste svi ko jedan. Nije istina, Ajde, skladimo. Ručak. Ajde. Ajde. Kladili smo se ručak. Jesmo. Nismo uopšte obučeni ko jedan. Pa dobro, sad koliko ćete... Neću tražiti ovaj... Platit ćeš ručak. Hoću, ali ti ćeš platiti. Slušaj me sad. Znači ovako. Uske farmerke... Ne.
Zabranjene. Evo ja ti kažem, evo ja sam vođa desničarske nacionalističke organizacije, uske farmerke su zabranjene. Dobro, ajde. Uska crna majica već gore. Već rešio. Pa šta znači uska? Pa uska, brate, u stelo ide sve, ma svaka ploča. Istina, ma nije istina, stereotip. Opet si pogrešio. Nije istina. Pa nije istina. Ajde ovako, istina. Prihvatam da nije istina, verujem ti, provjerit ćemo posle emisije. Možemo da provjerimo. Ostaje da je ručak na meni. Što bi ti rekao da nije istina, nešto ćemo provjerimo za sat i po vremena. Zato i kažem, ajde. Uske pantalone su zabranjene. To bi modna policija trebalo da se uvede i da se zabrani. A ti si vjerojatno mislio na vojne pantalone. Pretpostavljam. Nije, baš sam mislio na farmerke. Sad gledam. Farmerke god... rijetko ko nosi kod nas. Dobre, rijetko. Okay. 1% ljudi možda nosi farmerke. Dobro. Mi nosimo garderobu obično proizvedenu, neobično, u 99% slučaja proizvedenu u Srbiji, zato što podržavamo srpsku proizvodnju i to su marke Otadžbina, naši brendovi, Leviathan, ne znam, 28.6, onda ne znam, 011, Shop, okay. I Serbon i tako dalje. I sjase drugih srpskih brendova. Dakle, to može biti nekad i Army Shop se neki zakači slučajno, ali to su pantalone koje su uglavnom šire, to su pantalone koje imaju džepove. Da. Eto, vidiš, već na ručku. Ali, skupo, dobro. Ma ja jedem jako skupe ručkove. Ali imate uske crne majice. I to nije istina, i to ću da ti pokažem. Brate, svi ste nabildovani. Svi ste istetovirani. Ni to nije istina. Imamo ljude koji uopšte nisu istetovirani. Imamo ljude, to opet pričamo 1%. Evo, vidjet ćeš i to. Pokazat ću ti sve. Okay. Imamo Roma u pokretu. Upoznao sam juče. Jest. Mario Brvić. Mario, jeste, simpatičan. Jeste. Znači imamo, prema kako sad, šta? Ništa što si rekao nije istina. Stereotip, levičarski. Ništa nije istina. Snimci o kojima ti pričaš, to sad da li neko nabildovan ili ne, to je sad stvar percepcije. Pa nije, brate. Biti u treningu, dobro, i živjeti zdravo i biti nabildovan, kako vi to zovete, su dve različite stvari. Nabildovan je Arnold Schwarzenegger, a ja sam u treningu. To su dijametralno suprotne stvari. Znači, i nije, uopšte ja ne volim taj izraz nabildovan. Šta znači to? Je li to nešto sad treba odmah u startu da bude, dobro, da se diskredituje? Šta znači? Pa nije. Pa kako nije? Pa evo ja nisam nabildovan, ja sam u treningu. Većina mojih momaka imam debeljuce. Za mene je taj biceps nabildovan. Ušao u kategoriju za nabildovan. Za mene tvoj biceps moraš malo više da treniraš. Stvarno? Ja sam baš sebi dao na obavezama, u tom smislu zadnjih godina dana. Eto. Dobro da me nisi preupoznao. Ovaj dole, da, je brachioradialis, se zove ovaj mišić ovde. Dobro. Koji ti je malo jači. Znam, pamtim, brachioradialis, imam devetka iz anatomije. Tako je, ali ovaj gore malo, ta unutrašnja i spojna glava bicepsa. Ali meni je ideja da idem u teretanu i da dižem tegove bez nekog smisla iza toga šta će... E pa imaš smisla, možemo pričamo o tome. Ajde pričamo. Ajde nećemo, poslije ćemo o tome. Dobro. Da. Znači evo, tu smo sad rešili dilemu da nema uskih pantalona, one su zabranjene, zato što su... A što braniš ti nekom? Kako ma ne branim ja, oni sami sebi brane kad vide kako izgledaju u tome. A kako izgledaju? Pa kao... Dobro, izgledaju, tetke. Realno da. Realno, kao da. Tetke, kako izgledaju. Da. Kao, mislim, kao helanke da nose, znaš šta to, kakva je to moda? Bože, sačuvaj. A jel imaš u organizaciji ta neka pravila, baš pravila, ne preporuke, nego pravila oblačenja? Ne. Šta bi bilo kad bi neko obukao bermude i havajsku košu? Obloče bermude, evo. Imamo tečka, kupio sad bermude, u Horusu nosi bermude, normalno. Da. Havajske košulje, to ne dolazi u obzir. Da. To nije preporuka, nego šta to znači. Ovako, okej, okay. Ajde da se vratimo na one teme ozbiljnije. Ovo je ozbiljna tema, jako. Zato što su to stereotipi koji nas vrstavaju u jednu grupu. Evo, meni odgovara da ovako mogu da pričam, zato što mogu da demantujem sve. Zato sam rekao, svemu hoću da pričam. Jer evo, tu su izrečene 3-4 laži ili stereotipa ili pogrešno si informisan i ti si ih izneo. Da ja sad nisam tu, ti bi sa svojim drugarom liberalom se smejao o tome. A evo, ja sam te sada opovrgao i platit ćeš jako skup brancin. Dobro. Važi. Puno dece u Srbiji nema roditelje. Puno se dece u Srbiji odrasta u domovima za nezbrinutu decu, u hraniteljskim porodicama. Ako imamo gej par koji... A si upravo tu temu kao smrtu babu. Hoću, pa volio bi to da... Ajde. Da imaš dvoje finih ljudi. Gej osoba, muških, ženskih,
ljudi na mestu, zaposlenih, rade bez kriminalnog dosijeja, prošli obimne testove psihološke u socijalnoj službi i sve to, koji kažu da su to ljudi na mestu. I koji svom detetu neće pričati ja sam ti mama, ja sam ti tata. Pričat će da ima gej. Šta će ispričati detetu? Reći će, mi smo gej osobe, imaš eto, i tatu i tatu, i mamu i mamu. Pa šta će pričati tom detetu? Pa i tebi je to smešno. Šta će ti ispričati detetu? Meni nije smešno. Kad on pita gde mi je mama, šta će da kaže tata? Objasnit će da kako? Ajde, nema kako se objasniš detetu ima... 4 godine? Evo, postavi se da si gej. Dobro. Ja ne mogu da se postavim. A evo, ti se ajde, postavi, ajde, ti se ajde, postavi ajde, da? Ajde. I evo, kako ćeš to objasniš detetu? Objasnit ćeš da je prava mama ga je rodila. Nju, njega, ovaj, ali... I ako ga nije rodila, nego je dete iz epruvete. Ako pričamo o tome što planiraju da rade. Dobro. Što planiraju da rade. Dobro. To dete mučeno, čak nema ni mamu. Dobro. Čak i, nema ni mamu. Genetski ima. Genetski ima. Genetski. Ja pričam, zna se šta je mama. Pavle, mnoga deca su odrasla i kroz istoriju zaista imajući samo genetske ali roditelje. Zato što su morali, ali zato što su morali, ne zato što im je neko nametnuo to. Ja o tome govorim, ovo je volja naša, da li ćemo prihvatiti zakon ili ne. Večito, gledaj, opet i ova kažem deca moraju. I ova ma deca su rođena i oni već ma nemaju ne moraju, roditelje. Ma nek sačekaju, ne moraju uopšte. Ne moraju. A ko će tu decu? Recimo deca u domu za nezbrinuta deca. Mišli da njima bolje? Polako. Ajde. Ti znaš ko je raskrinko Zvečansku? Kako? Si čuo za slučaj Zvečansku? Šta znači slučaj Zvečanska? Slučaj Zvečanska koji smo mi raskrinkali gde devojka slika decu, tuče i... Video sam, znam. To smo mi uradili. To Leviatan. Dobro. Da li znaš listu čekanja zdravih, pravih roditelja? Znam da je velika. A zašto je velika? Verovatno zbog obimnog procesa, provera... Bravo. Da. Kada se ta lista isprazni, okay, onda eventualno možemo da pričamo o tome što ti pričaš. Eventualno. Sedamo pa pričamo. Ta lista kad se isprazni, a nikad se neće isprazniti. Zato što ima mnogo ljudi koji žele da usvoje decu, a ne mogu da je usvoje. Provere su rigorozne, provere su i treba da budu takve. Ali da dođe na red tata i tata pre dvoje divnih mladih Srba koje ne mogu da imaju decu. A kako znaš decu da su divni? Pa ako ti proceni, ako proceni centar za socijalni rad i ljudi koji su kompetentni za to, ja uzimam da će da procene kakvi su. Znači, kad se ta lista isprazni, onda možemo da pričamo o nečemu drugom. Do tad, njete. I evo, čekam sad da vidim, ja imam uvid u te liste, imam uvid u čekanje, u liste čekanja. Odakle ti uvid u to? Možeš da dođe svako, kako želi do svačega. Tako da... Čekaj. Kako ja pa, mogu? Pa lepa. Dobiješ ime i prezime ljudi ne, koji čekaju? Ne. Pričamo o brojevima. Okay. Dobijem ime i prezime, dobijem brojeve. E pa dobro, brojeve, okej, okay, da. Možeš ti da dobiješ brojeve. To je javno informaciju o zaštitniku. I kakvi su brojevi? Pa ima mnogo. Mene više zanima zbog čega to toliko traje. To je tema koja me više zanima. Brojke su tu nebitne. One su neostvarive u narednih... A šta ti misliš koliko to traje? Pa traje. Za prosječan bračni par ne traje ispod 2 godine, 3 godine. Ja mislim da je kraće. Mislim da je kraće. Ja kažem prosek. Prosek. Upravo si, prosek. Ne znam, ali znam primer. Jedan drugarica moja koja je to brže prošla. Možda se desi, a prođe za 6-7 meseci. Da, jest, a ima neko ko čeka dete 5 godina. Pa ja kažem prosek neki, znači koji može se, da se tu napravi. Dakle, liste su ogromne. Kada svi ti zdravi i normalni ljudi budu imali svoju decu, onda možemo da pričamo, eto, onda ti dođeš i kažeš, ali ovo jadno dete samo, možda je bolje da bude sa ovim roditeljima koji su normalni i uspešni, jesu tata i tata, ali su oni normalni i uspešni, pa onda možemo, a to nikad neće se desiti. Ti koristiš tu reč normalni, da, ti misliš tu na tradicionalan opis porodice, otac, majka i deca, je li tako? Ti koristiš reč normalno. Sad je već normala, normala je da to više ne mora biti tako. Nama nikad država neće kaže, to biti država normalno. Pa država kaže da, svašta. Da. To ne znači da je normalno. Ja nemam problem da kažem, kao što sam 1000 puta rekao, ja nemam problem da kažem kada država ne radi dobro, ali nemam problem da pohvalim kada država radi dobro. Okay. I to je u suštini ono što opozicija treba da radi. Mnogi su mi rekli,
jednom sam rekao da je jedan najboljih gradonačelnika za mene ovako bio onako Dragan Đilas. Oni su mi rekli, molim, kako ti to možda kažeš, on je ovo, on je ono. Pa dobro, ali evo, on je za mene uradio, evo, ano, moram da se nadveže, zašto takve su teme, onda moram tako da šaltam levo, desno. Pljuju svi Vesića, pljuju. Ulica Blagoja Jovića, spomenik Stefanu Nemanji, evo, spomenik ovamo, spomenik onamo. Jeste on malo blentav i ovo i ono, a čovjek radi. Radi. Čovjek radi. Šta sad? Ima boljih, sigurno, ali radi. Ajde pričamo o Draganu Đilasu. Ajde. Dragan Đilas, ne znam, lopovo, pa uhapsi ga bre. To je moj problem. Pa uhapsi ga bre, čoveče, pa vičeš lopovo, uhapsi ga. Što više strane, ti ako kažeš sa pozicije države i sile da je Dragan Đilas lopov, ti si dužan, stari moj, da prikažeš dokaze. Ali, stari moj, ako ti vređaš predsjednikovu decu i pretiš da ćeš mu ubiti decu, moraš da ideš na debelu robiju. To radi Dragan Đilas. Ako tvrdiš, Dragan Đilas. Pa, no, oni njegovi sateliti. Okay. Ako tvrdiš da... Mislim, sad sam rekao nešto što ne mislim. Ne mislim da Dragan Đilas preti Vučićevoj deci, pa ali, ali imputira, insinuira da se Vučićeva deca druže sa kriminalcima, sa ovim, sa onim, sa... A jel se druže? A što je to posao da on, njegov da on o tome raspreda čija se deca druže s kim? Zašto mešaš decu? Džukcu. Što mešaš decu? A čekaj, je li to dete? Samo da završim. Da. Dečko, moma, klinac, dete, nečije dete, tvoje dete će biti dete i kad ima 50 godina, a ti 80. To je tvoje dete. Ali je čovjek. Pa, ali je dete. Ali je čovjek. Pa, a ovo nije čovjek, ovo je još uvijek dete. Znači, klinac. Koliko ima godina? Pa ne bi to koliko ima, klinac je, klinac. A ne radi se uopšte o tome. Okay, ja isto tako branim i Đilasovu decu. Ne volim da čujem da se ispod Đilasovog prozora viče Đilase, lopove. To nije srpski, to nije patriotski, to nije, kako bih rekao, viteški, to je šovinizam. Okay. To nije viteški, bravo. Da. Okay, šta, šta znači to? Da deca slušaju, tata im je lopov. Šta je reći, što na decu? Jer lopov hapsi. Jer, to se slažemo s tobom. A s druge strane, da ti pričaš da je Vučić ubio nekog 400 godina robije. Ti taj vidiš predsjednik države da ubio, ne? Moj predsjednik da ubio nekog. 400 godina robio, mršno robio. Odakle ti pravo, bre? Odakle ti... Pa zamislio se to desi u Rusiji. Gle, Pavle, u Srbiji je postalo zaista moda da ljudi svašta izjavljaju samo da ti, gluposti. Samo da završim. Samo, ajde. Jako je važno, jer šta da se to desilo u Rusiji? Šta bi bilo? Pa šta bi bilo? Jel možeš kod Putina gej parada? Ne može. Ne može. Pa ne može. Jer može u Poljskoj, Češkoj imigranti? Ne može. Izađe me. Nula. Kako nula? Zero. No. Nema šanse, bre. Ne može da uću. Pa dobro, šta će u Poljskoj? Ovde, u Češkoj, pa, pa nije im to, pa nije im to trasa. Njima je svugde trasa, bre. Njima je trasa samo gde će se raznesu. Ali to je druga neka tema. Nisu ovde problem više ni imigranti. Pričat ćemo o tome. To je priča koja je izanđala već, koja je već, bla, bla, bla. To je bio problem, sad više to Vulin počistio i čistit će i to sad više nije toliki problem koliki je bio, realno. Okay. Bio je problem u jednom trenutku. Podsjeti me da se vratimo na to. Šta smo pričali? Govorili smo o deci političara. Da. Zašto mešati decu političara u među te njihove sukobe i odnose? Ko je s kim sedeo, da li ovaj bio s onim, da li onaj bio s onim, da li su Đilasova deca treba slušaju lopove, da li ne znam deca od Vuka Jeremića ako ima decu treba slušati da im je tata pokro ovo i ono. Pa zašto? I ako to čuju na televiziji, prinuđeni su da im u školi imaju 1000 problema zbog toga što im otac bavi javnim poslom. Ja ne sporim da je Đilas ukrao 600 miliona. Ja ne sporim jer nemam dokaze ni da jeste ni da nije. Hapsi ga bre, čoveče. Isto tako, Željko Mitrović je ukrao 700 milijardi. Pa hapsi ga bre. Sad to ide kontra, direktno se ide sad na Željka Mitrovića. Pa hapsi ga bre. A zašto ga ne hapse? Pa što ne hapse Đilasa? Zašto ga ne hapse? Pa zato što to ko ti ja hapsimo sad. To je politika. Da. To je politika. Gledaj, da li su deca... bilo gde u svetu, deca političara, istaknutih političara, zaštićena ako su u nekim sumnjivim dešavanjima, okolnostima, mislim da nisu. Mislim, gledaj, ako momak taj, momak, ali
punoletan momak. Ja pričam sedi... o Vukanu. Dobro, pre svega. Dobro. Koliko Vukan ima? I da bo 3 godine, nebitno, 4 godine. Da Bog da te na kolac nabili. Pa šta znači dobro, to? Ali nije budalaština zato što to on dozvoljava. Vučić dozvoljavajući takve stvari po internetu, po televiziji, po ovom, po onom, dozvoljava da se po nama bacaju baca izmet. Ali čekaj, šta, po nama šta malima, radi? Šta da, šta to hapsi bre. Pa koliko to da hapsi bre. Ma ne zanima me koliko da hapsi bre. Hapsi sve. Kad uhapsi četvoro, šta će peti da kaže? Sve hapsi. Ona se hapsi bre za to bre. Kako je to? Da Bog da ti dete ovo i ono. Da Bog da. To je kletva, pa neće zbog a ne, kletve. Ja kažem, ja kažem, ma, ali on neće, ja, znaš kako, njega to ne interesuje. On uđe, izađe, izuđe. Ali mi mali, i ti isto tako, mi mali ljudi okay. ćemo da trpimo zato što on ne sankcioniše to. Da sankcioniše kao što Putin sankcioniše, ti ja mali ljudi ne bi trpeli to. Nego bi posle trećeg hapšenja, hup, Twitter je najodvratnija platforma koja postoji na planeti. Platforma gde je dozvoljeno levičarima da psuju, prete, pljuju. Naravno, a desničarima? Ma, desničari to rade i ako rade po svojim imenom i prezimenom. Evo ja pričam u svoje ime, ne zanimaju me drugi. Ja imam ime i prezime. Ako ću te pljunem, ja ću te pljunem kao Pavle Bihali. Okay. A, tako. A dobijem dole 15-20 komentara od nepoznatih naloga, ja ću da te sačekam ovamo, ja ću Pavle, da te sačekam ovamo. Ista je situacija i kad neki poznati levičar sa imenom i prezimenom objavi nešto na Twitteru, bude 20 neimenovanih desničara koji ga pljuju. Ista je situacija. Pa jedan od tih neimenovanih desničara sam i ja, tako da već u startu nisi u pravu. Jel radiš to? Naravno. Ali nisi neimenovan. Pa zato imam pravo to da uradim. Ima neimenovanih, stvarno neimenovanih. Ali nikada u životu mi se nije obratio neko javno, pod imenom i prezimenom i nešto rekao. A ja to javno kažem. Ja kažem da je Marinika Tepić najveće zlo u Srbiji uz Nenada Čanka. Šta je čini najvećim zlom? Zašto je Marinika najveće zlo? Pa takav jedan antisrpski... Dobro, tu je Sonja Biserko, Nataša Kandić, Žene u crnom. Evo, to već sve... smo došli da nije najveća, je sve... jel tako? Već smo je spustili za stepenicu pa, niže. Pa nismo, ona je onako perjanica, ajde da kažem. Ipak je ostavljaš na... Perjanica, pa da, ona je njene, to je ona. Ona žena, ja tu ženu nikad u životu nisam uvredio. Dobro. Nikad u životu. Evo, pa sad si je uvreda. Ne, nisu rekao da je najveće zlo, to nije uvreda. To pa je... prilično je uvreda, pa to Krago, je najveće Pavle. Zlo političko, ne mislim zlo... Okej, okay, ajde političko onda, ajde, manja je uvreda. Ne mislim zlo, ali... pa šta ona može? Ona ja, je, ona je... ja i dalje mislim da je to ona uvreda, ali je manja. Ona je štrumfeta, tatatirac, šta ona ne može, šta ona... ona u tom smislu zlo, političko zlo. Ja mislim da je ona žena koja ima svoje tvoj stavove predsednik. I jasne. Ma daj, pa nema se spodobno. Pa nju podržava bre na Twitteru, botovi njeni, njena familija i to je to. Nije to ni bitno toliko. Ono, okay. ono što je bitno, znači ne mislim ja zlo kao sad, ne znam da možda, nego političko zlo. Jedna tvorevina. Šta je čini političkim zlom? Njeni separatistički stavovi, koji? Njeni preletači. Koji su separatistički? Da odvoji Vojvodinu od Srbije. Kad je to rekla Marinika Tepić? Pa citirao sam. Pustio klip gde je to rekla. Ona je rekla... U emisiji kod Olivera, pa naravno da je rekla. Vojvodina treba... Moraš da se pripremiš, gledaj. Ja kad dolazim... Ja sam to priznao na početku. Ja ne dolazim bez jednog papira, kao što vidiš. Ali mi je glava puna. Informacije i podataka. I kad dolazim da pričam, ja znam šta pričam i znam da to možeš posle da uzmeš da proveriš. Dobro, ali baš da, zaista za Mariniku to nisam čuo da je rekla, da treba Vojvodina da se odvoji od Srbije. Naravno, ne tim rečima kojima si ti sada rekao. Kojim rečima? Evo, da ne možemo sada pustiti da bi citirali, ali jednostavno to je taj narativ. Da je Vojvodina, da treba decentralizovati Beograd, da treba... To se ja slažem s tim. Ali decentralizovati Beograd je jedna stvar. Okay. A praviti Vojvodinu kao jednu već odvojenu celinu je nešto sasvim drugo. Vojvodina je i sad odvojena. Pa onda ide, jeste, ali u potpuno drugačijem narativu od ovog što ja misliš sad govorim. Misliš da je treba veći da stepen autonomije? Tako je. Znači, a ne da se odvaja i da se... Pa da li smatraš da je Čankov narativ separatistički? Pa u principu da. A u kojoj stranci je bila Marinika Tepić? Verovatno u Čankovoj. Pa nije verovatno, nego je tu bila sve vreme. Pa je onda počela da preleće kao ona Twitter ptičica iz jedne u drugu, dok nije našla uhlebljenje u jednom neoliberalnom okruženju koje je sad tu ona... Ali ona gledaj, pliva. Čankova stranka ne zagovara odvajanje Vojvodine od Srbije. Oni traže veći stepen autonomije. Doktore, ispravi me.
ispravi me. Doktore. Evo, ispravljaš me. Pa evo, već ispravljam. Nemoj da pričamo o stvarima koje, mislim, su stvarno opšte poznate. Kao, oni imaju, ti govoriš tako opšte poznato. Nije opšte poznato. Oni imaju svoje flajere koji se zovu Front Vojvodina, koji se zovu Vojvodina država, koji se zovu, znaš, to okay, su stvari Vojvodina država, koji se idu u zatvor za to. Se idu u zatvor u normalnim zemljama. Su zatvor. Čekaj, hoćeš reći da ta stranka zvanično je izbacila flajer gde piše Vojvodina država? LSV? Da. Pa evo, ja neću ništa da kažem, ti posle emisije proveri. Posle šta god ja budem... Pa nema šta... Gledaj, politika je pa svakako, je li moguće da je to neko drugi napravio i gurao? Mislim, to je autogol, to je pucan sebi u kolena. Šta, ako pa su nije to. Pucanje to sebi u kolena, to je ono što ja objašnjam milion puta. Čanak je jedno... ti znaš kako on prebio Pavla Lešanović? Čuo sam o tome, ne znam kako sad. Znaš kako ga brutalno prebio? A ono sa šlapom kad čopavi ga je to... Čopavi Zagorac. Da. Ja ga tako zovem, Čopavi Zagorac, šisti kod Tito. A što ga je tukao? Nešto je to bilo kafanska... Znaš da, kafanska, pa znaš da Čanak pretirka. Izlazi sa devojčicama maloletnim i da se grli s njima, pa ih tera se ljube, zajedno imam slike, pokazat ću ti. Ne znaš, nisi upućenost. A sad je afera Palma, pa ne možda stignemo do Čanka. Ali ovaj, hoću ti kažem ovaj, da bilo je oko devojaka nešto, pa ga je prebio, onako debelo ga je prebio, baš ozbiljno, i nije odgovarao za to. Čopavi Zagorac. Ja sam mu rekao, dođi mene prebi. Upao je Sergiju Trifunoviću tamo u Paris Saint-Germain, što ja zovem, u PSG, pa je htio i njega da bi. I tad sam rekao, bez obzira što sa Sergijem nemam neke dobre odnose, naime, posvađali smo se nešto, ovaj, rekao sam, dođi kod mene u Makedonsku 21, da uđeš tu unutra, viš kako ćeš proći. Bio si kod nas u Makedonsku. Jesam juče. Ne bi se baš nešto probao, verovatno. A, šta misliš? Ono mora neko ozbiljno ući, puno ozbiljnije od Čanka, čini mi se. Tako je. Da. E, pa pošto mora neko ozbiljnije ući u Čanka, nemoj birati slabije, nego ako si heroj, onda uđeš pa da viš kako ćeš da proćiš. Mm. Nije ušao, upao nogom i napao Sergija Trifunovića. Prebio Pavla Lešanović. Čopavi Zagorac. Daje sebi za pravo da u Srbiji on glumi neku silu u crnim košuljama, crno košuljaš. Pavle, podsjeti mi, čini mi se da je on to objasnio klasičnom kafanskom pepirkom i posle tučom, što se... Kako je Šešelj objasnio kada je prebio Barović? Bananom. I sad to treba da nam bude reper za objašavanje. Ne, ali to znamo da... Ovaj... I ovo znamo. Pa... Meni je ovo zvučalo kao logično da se ponapili u kafani ponapili. I posle ovaj... Političar se ponapio u kafani pa i udaro štapom u glavu svog političkog oponenta. Ja ne mislim o njemu oponenta. Da je i dobar političar, ni da je dobar čovjek. On je kreten. Okej. Okay. Eto, on je kreten. Da. Evo ja ću ti kažem. Pa nek dođe kod nas pa ću da mu evo, objasnim to i uživo. Šta je? Znači, jednostavno to siljenje i to siljenje nad slabijima, konstantno to siljenje, to dođeš s obezbeđenjem sa dva idiota koje si platio, ne znam koliko, 300 eura da idu sa tobom i ti sa nekim mangup, dođe viš taj 200 mamaka koji nisu plaćeni. Jel sad vreme, kad si spomenuo reč siljenje, da te podsjetim, ono što si rekao, da te podsjetim na migrante? Ne, sad treba da me podsjetiš na Mariniku Tepić. Podsjećam te na Mariniku Tepić. Ali šta je bilo, šta smo govorili, pa sam rekao da moram da se vratim. Zastao mi mozak, mnogo je tema. Nazvao si Mariniku prvo da je najveće zlo Srbije, ako se sećam, pa si onda ispravio da je najveće političko zlo Srbije. Da, zato što zbunjuje narod, iznosi neistine. Sve što je iznala do sad nije odradila do kraja. Non stop iznosi neke afere koje ne ume da sprovede do kraja. Daje poluinformacije. Šta znači da ne ume da sprovede do kraja? Ona nema mehanizme vlasti. Ona izađeš, pa da, ali ja polako sad. Ako ja sad ovdje dođem sa gomilom papira i kažem da doktor drži farmu trave, droge, ne znam da je Evu Moroviću. Dobro. I nateram čitavu policijske jedinice, žandarmerije, helikoptere da odu tamo i nađem kokoške. Šta sam ja? Budala. Cirkuzant. Tako. Okay. Ili neko ko je pogrešio. Ma ti si budala i cirkuzant. Ti na tom nivou igre ne možeš takve greške da praviš. Glupo je, slažem se. To je prva i osnovna stvar. Ajde, idemo dalje. Ajde. Novak Filipović. Znaš ko je Novak Filipović? Ne. Novak Filipović je ljubavnik iz Pančeva, od koga ona tražila iseljenje novinara jednog, nezavisnog, zato što je ružno govorio o njoj, to isto imaš na internetu njihove prepiske. A inače, Novak Filipović uhapšen, zamisli, sa kokainom. Novak Filipović uhapšen sa više kila kokaina, pošto je švercer droge, on je nju štitio,
Ovaj, a meni je slao u više navrata poruke koje sam ja takođe obnarodio, da on mene moli da nema potrebe da tako pričam sa Marinikom, da će Marinika da podrži moje stavove što se tiče životinja u Skupštini, da treba malo da spustim narativ, znači sam ga ja naduvao kao fudbalsku loptu i rekao mu da mi se ne obraća više, nemamo šta da pričamo. Nedugo posle toga on je uhapšen kao diler droge. To je okruženje Marinike Tepić. Mislim, ti sad navodiš gomilu podataka za koje ja ne znam. A koje možda proveriš sad odmah. Ma okej, okay, ja ne znam. Zato kažem, mora se pripremiš debelo za ovako. Čekaj, kažeš nešto. To je njen ljubavnik. Pa ljubavnik, pa da, pa da, pa da, pa da, pa ljubavnik, pa da. Što? Što je problem? Što je to sporo u reči ljubavnik? Pa možda je nekad bio, možda mislim možda šta da... Možda je bio, da. Možda si u pravu, možda je bio. Pa šta je to čini, a šta je to čini lošom osobom? Ako pa čini je lošom imala, osobom je da naređuje, u vezi pa čini je sa... lošom osobom to što koristi kriminalcima da rasteruje novinare koje pričaju loše o njoj. I citiram poruku, hoću da taj nestane iz Pančeva. Novak Filipović je sam onda izašao, naravno posle razgovora u policiji, rekao da je ona mi jest to rekla i pokazao je poruke. Je li to Marinika Tepić? To Marinika Tepić koji izlazi pravi konferencije. Moj koalicijani partner Dušan Marković je podnao sa krivičnu prijavu protiv Marinike Tepić zbog lažnog prijavljivanja. Ona je došla u Jagodinu što da lupeta opet tamo. Dečko je došao, bukvalno nije ni tako, nije ni... ima snimak, ni prišao njoj uopšte. Ona ga optužila za nasilje. Dobro, i onda će sud to odbaciti sigurno, je li tako? Pa ne radi se o tome. O čemu se radi? Radi se o tome, o njenom konstantnom laganju. Konstantnom, lažima, bolesnim, nenormalnim. Ko je potpisnik rezolucije o genocidu u Srebrenici? Marinika Tepić. Ona je potpisnik. Naravno. Čabradi i ona, sva ta smeća. To je to. Oni su. Oni. Pa što ti imaš potrebu? Dobro, ona je Marinika Čobanu. Ona nije Marinika Tepić, nego Marinika Čobanu, tako se zove. A čekaj, ali... a što ti to sad znači kad si rekao to drugo prezime? Pa zato što ti, time nije... sad iznosiš nešto kao jako bitno. Ma što ne, nego samo kažem, zato što kao kad bi se sad zvao Pavle Jovanović. Svi znamo kao Mariniku Tepić. Pa to je vi znate, ja je znam kao Marinika Čobanu, ne mogu da znam kao Tepić Marinika Čobanu. A da li je to čini različitom osobom? To ne, što... ne, nikako. Mm. Samo navodim kako se zove, ništa to okay. Nije sad. To, samo hoću se ispravim kako se žena zove da se ne uvredi. Zove se Marinika Tepić, Marinika Čobanu, ništa to nije, sad vi mislite to, treba da bude uvredljivo. Pa tako je zvučalo kad kažeš, vi je znate kao Mariniku Tepić. Ma ne, pa vi je znate, nego ja samo kažem kako se žena zove, što je bilo uvredljivo. Ali žena se zove Marinika Tepić. Čobanu. Tepić. A šta je Čobanu? Pa ne znam, to je sad očigledno neko drugo prezime koje ti sad uvodiš kao nešto mnogo bitno. Opet nisi doktor informisan. Pa dobro, s time sad bacaš na Mariniku Tepić za koju stvarno očigledno dobro, nisam pa, dobro. Pa onda nemoj da pričamo na teme da nisi potkovan. Ajde reci mi zašto je važno to drugo prezime, to Čobanu. Ma meni nije važno uopšte. Pa zašto ga onda spominješ? Zato što smatram da je važno samo u tom segmentu kako se žena zove. Znači neću da je zove Marinika Tepić kad se zove Marinika Čobanu. Prosto jednostavno. Ne želim. Dobro, ajde, Marinika Čobanu. Tako dobro. Je, vidiš, eto, dogovorili smo se. Dakle, Marinika Čobanu je žena koja konstantno iznosi laži. O Srbima, o Srbiji, o nacionalistima, o desničarima, o patriotama, o svemu otadžbinskom, svemu patriotskom, svemu srpskom, ima večiti antisrpski narativ, podržava sve antisrpske akcije, naziva srpske generale genocidnim ljudima koji su vršili genocide, srpske heroje, pljuje po srpskoj istoriji. Ona je učila historiju, a ne istoriju, izgleda. Iako svi znamo da je historija ovakva, a istorija je ogromna. E, ona je izgleda učila pogrešnu školu. I smatram da je ona jedna potpuno nebitan politički faktor, osim na Twitteru. I u tom smislu govorim da je najveće političko zlo. To će izbori pokazati. Na koje izbori? Pa ona može da ima glasova kao ova figurica, ovde figurina, ova viteza lepog ovde, krstaškog, koje ja volim. Ili bolje, ona figura ovamo. Tako da nema ona nikak, nije nikakav politički. Ona je jedan cirkuzant koji izlazi i iznosi tako te podatke koje podmetne, ne znam da li Đilas ili ovaj, ona maše s tim papirima tamo, pa onda, ali to je mahanje, bukvalno mahanje, ona maše i sad ti ne možeš da vidiš što ona maše, go, evo ovde piše ovo, ovde piše ono, ovaj je pedofil, ovaj je ubica, ovaj je dealer droge, ovaj onda završi konferenciju i tu se završi sve. Pa ne završi se, mnoge te stvari su sad na sudovima. Koje? Mnoge. Recimo jednu, osim
U stvari jesi mi jedno. Pa je li Palma sad na sudu? Je li to zašto sudska već stvar? Zašto da bude na za sudu? Tu pedofiliju? Ja nemam tu informaciju. Jel nije pokrenut neki ja predistražni tu... postupak? Ja nemam tu informaciju. Pa predistražni jeste. Postupak možeš da zoveš kada neko ode na informativni razgovor i se javi u tužilaštvo da da izjavu. Pa mislim da je u najmanju nije ruku dotle. Nije podignuta optužnica. Nije, ali ako ja sad kažem da si ti pedofil i da imam informaciju da si pedofil, ti ćeš otići da daš izjavu. Jel to predistražni postupak? Verovatno, jel ja se ne razumijem. Dobro, onda je predistražni postupak. Da. To svako može da kaže. Da. Pa ne odlučuje ona o tome. Niti mene interesuje Palma. Znaš koliko me interesuje Palma? Mene interesuju laži koje je plasirao svima. Ne o Palmi, o svima, o Srbima. Dobro, Pavle, ti si ovde očigledno sad, znaš, rekao si gomilo stvari za koje ja opet ne mogu, jel ne znam sad, mislim, ja ne mislim da ta žena govori samo laži. Sad ispada kad tebe čovjek sluša da ona priča samo laži. Samo laži, da. A dobro. Antisrpska propaganda i laži, gomilo laži. Ili, eto, da ti izađemo u susret. Ne. Ona možda čuje nešto. Čuje. To što čuje, onda ona od toga pravi filmove. Pravi izmišljotine, gluposti, skuplja tako neka dok... Mislim, to ne želim, ja se čekam, poslednje vreme već sam prestao sam i da ovo je vratno jedan od posljednjih puta kad ću da komentarišem na ovaj način, jer mislim da ona nije dobro. Ona nije dobro. Ja sam mislio stvarno da prvo, u startu sam mislio, naš ona se bori ovo, ono vidi, ovo će biti ozbiljna oponent, on nije dobro. Sad već imamo aluziju na neku psihičku bolest. Ne, ja samo kažem nije dobro. Sad, ali psihički ili ovo, ako, ali mislim da nije dobro. Ta žena kao prvo, mislim, ona će sigurno znati sama ako bude smatrala za potrebnim da ti odgovori, ja nisam sposoban, očigledno da je branim, tako da... Ona je meni govorila jako dugo. I, šta je govorila? Da je Levijetan fašistička organizacija. Ali... A to isto, ta isto političko zlo, da ne kažem neku težu reč. Prvi dan kada je Donald Trump proglasio Antifu za terorističku organizaciju, taj, moram da budem kulturan, ajde, taj stvor je sklonio sa svih svojih naloga ponosna Antifa. Isti dan. I koliko moraš da budeš odvratan i gadan. Nije odvratan, samo je politički... Šta je politički? Šta? Jesi Antifa? Korektna. Jesi Antifa? Budi Antifa. Šta znači Antifa? A dobro, ljudi mogu menjati Pavle, znači, stavove i mišljenja. Kada Trump kaže? Pa recimo kada predsjednik Amerike kaže. Da kažu, ok, ovo nije politički dobro, da stoji i dalje, to je ok da skloni. A ok da se skloni? Pa da. Pa znači ona više nije Antifa? Pa verovatno nije. Ja mislim da jeste. Okay. Mislim da jeste. Šta znači Antifa? Pa, pokret, globalni pokret levice, antifašistički pokret, da kažemo. Neki promovisanje antifašističkih vrednosti, jel tako? Uh-huh. Pa, da li misliš da ono što se dešavalo u Americi, da je to terorizam? Na šta konkretno misliš? Na delatnosti Antife. Pa ja ne znam delatnosti, znam da ima paljenje pristalice gradova, i suportera. Paljenje Antife. Gradova, uništavanje gradske imovine, govoriš tuče sa policijom. Govoriš o pokretu Black Lives Matter. Ne, govorim o Antifi. Black Lives Matter je samo jedna produžena ruka Antife. Ja to ne znam, nisam gledao. Ja sam mislio da je Black Lives Matter pokret crnih Amerikanaca koji su izašli kao reakcija na smrt Georgea Floyda i na snimljenu. Ali evo, Antifa je podržala, evo, ako hoćeš i tako, cijel taj protest. Pa zar ne misliš da je taj protest okej? Okay. Antifa, ma ne zanima me. Okej. Okay. Pa šta sad? Šta je pogino crnac, sve da treba pravimo cirkus oko toga? Pogino je čovek. Pa pogino je čovek, bravo, odlično si rekao, pogino je čovek. Da. Jer bitno koje boje kože. Šta znači Black Lives Matter? U ovom slučaju je bitno. Što je njihova bitno? Je pretpostavka, Pavle, ja tako gledam na situaciju, bila da nije ono što je čovjek poginuo, nego reakcija države, reakcija sudova koja nije postojala na te bele policajce, to je prouzrokovalo. Da su ti policajci odmah... Pa to je zvanično koliko ja znam. Istina. Pa to toliko nije istina da ne mogu da pričamo o tome. Ajde, šta je istina onda? Istina da je ubijen crnac. Ili da. Rečeno da je ubijen. Ja ne smatram to, ali to je rečeno. Kamerama. Pa ne, da. To što je snimljeno kamerama nema veze s ubistvom. Prvo, to je pod jedan. On je preminuo navodno u kolima, kasnije tamo negdje nije tu mrtav. Ja mislim da je bio mrtav već u ulici. Kako mi to možemo da znamo? Puh.
Pa, sa velikom verovatnoćom. Ma ne može, to ne možemo da znamo nikako. Ajde, ali evo, da uzmemo i da si ti u pravu da je tu. Pa, da. Pa ga neko namjerno ubio. Ne, ali nije u tome stvar. Nije u tome stvar je što nije postojala reakcija države samo adekvata. Samo da završim. I da li ti misliš da reakcija države nije postala zašto je on crnac? Oni to misle, nije važno što ja mislim. Oni to A oni su bolesni, upravo o tome i govorim. Nema tu Black Lives Matters. Svaki life matters. Svaki life, svaki život. Jasno mi, to je, znači, bila, to je bio odgovor belačkih organizacija. Svaki život je važan. I opet ću da ponovim. A evo, ajde mi odgovori na to. A to je jedna floskula. Svi se slažemo da je svaki život važan. Ali vi se slažete ali da je malo više crnački negira, život važniji. Ne, ali da je crnački život ugroženiji u Americi. Ugroženiji u Americi i crnački oni, život. Oni to misle. Nije važno šta ja mislim. Oni to misle i zato su izašli na ulice. Pa koji je najveći broj prestupnika u Americi nego crnci? Najveća stopa kriminaliteta crnci, ubice, razbojnici kod crnci. To je možda posljedica uslova u kojim žive, opcija pa koje ja imaju, opcija pa, koje imaju u životu. Problem, ja govorim o statistici, a ne o sad okay. uslovima. Aj sad, evo da pređemo odmah na drugu temu. U stvari ista je tema, nego evo samo da mi odgovoriš kako ti gledaš na to. Imaš 4 vrste Pride-a ili 3 vrste, sad, evo sad ću ih nabrojati. Imaš Black Pride, imaš Asian Pride, imaš Gay Pride, i sva tri su opisana kao nešto pozitivno i kao nešto čime bi ljudi trebali da se diče. Dobro. Imaš White Pride. White Pride je opisan kao neonacistička, neofašistička, ultradesničarska ideja u svakom negativnom smislu svakog slova te reči. To što im se imena poklapaju u smislu da imaju Pride u svom imenu, to ne znači da im je namena, ideja pokreta tog organizma. A ko odlučuje o tome? Pa to je opet stvar percepcije većine. Koja... Levičarske percepcije. Pa ja sad ne... Ok, levičarske. Levičarske, recimo. Pa što levičari vode Wikipediju? Ja ne znam za te percepcije. Pa evo, znam. Ja sam ti sad opet... Ja sve ovdje što ti kažem, to su činjenice. Ako beli šta? Momci izađu, na primjer, na američke ulice naoružani sa ulicu, da izgledaju militantno, to je opet stvar percepcije. Ako se vidi, vidi se da je nešto preteće, vidi se ako, s druge strane, neki drugi Pride koliko izađe, koji ima je, samo penise na glavi i nabijaju opet crkvu. Opet i sa tim penisima na glavi, možda izađu sa nekim zastavom, možda sa pesmama, vesele se, plešu. Tako ti izgleda američki Pride, da plešu i vesele se. Ti kažem, ne znam kako mi izgleda, ne sjećam se kako izgleda američki Pride. Ajmo, mogu da te podsjetim, tako što imaju malu decu, 7-8 godine, koje oblače u kožne pantalone i vodaju ih tako. A to sam ti više rekao, to mi se ne sviđa, ne podržavam to. Pa eto, ali to rade. Znači, ne podržavaš to. Ne podržavam... Eto, to. Znači, ne podržavamo istu stvar. Prosto. Crnac koji je navodno ubijen ili koji je ubijen, mislim da je samo iskorišćen za jednu kampanju. Anti-Trump kampanju koja je na kraju dovela do toga da nam predsjednik Amerike bude još veće zlo nego koje smo mogli da zamislimo. A to je Biden. Ja kada sam čuo to, za mene je to bio, ja sam očekivao impeachment, očekivao sam ono, međutim shvatio sam da smo poraženi kao ideja, kao konzervativci, i bio sam tužan. Bio sam tužan da u 21. veku predsjednik Amerike bude adenohrom vojnik. Je li ideja desnice? Jesi gledao klipove Bajdena kako ljubi decu? Ne. Nisi gledao, poslaću ti. Preko 30 klipova kako mazi i dodiruje decu na neprikladan način. Opet direktno sad već malte ne kaže da je Biden pedofil. Direktno. Ali čekaj. Imam dokaze. Pa pričam ono što vidim. Amerika je velika zemlja. Je li Amerika velika zemlja? Dobro. Jel jeste ili nije? Kako je smatraš? Jel smatraš ozbiljnom zemljom? Da. Jel smatraš da tamo imaju milioni, milioni, desetine milione ozbiljnih ljudi? Da. I hoćeš reći da bi takva zemlja dozvolila da
pedofil bude da. Predsjednik. Ja se duboko ne slažem s tobom. Dobro, evo, kad biš vidio snimke, ja bih volio sada da ti pokažem, ja ti garantujem da će ostati zgrožen. Meni je gora stvar što je takva zemlja dozvolila, mislim, ok, ni o Bidenu ne mislim ništa posebno, dobro, ali ne mislim da je pedofil. Žao mi je, ja ne znam mislim, kako to da nazovem. Smatram to neverovatnim da bi se moglo desiti, tako ali, da postoje javno dostupni snimci svega toga i da oni izaberu pedofil. Ja sad bih volio da možemo da uključimo to i da prokomentarišemo snimke evo, ja ću, ne znam, telefonu ti pusti da mi ti kažeš da li je to za tebe normalno. Evo, čućemo se posle emisije. Hoćemo, vidjet ćemo. I ti ćeš mi onda reći, evo, stavi u komentaru dole, zapamti, i ostavi u komentaru, bio si u pravu za Bidena. Dogovoreno. Da li je to normalno? Ali gledaj, mislim, ako gledaš tako, Amerika ima seriju loših izbora. Za mene je izbor Trumpa bio loš izbor. Pa ne sumnjam. A ne u tom smislu, nego... Ne sumnjam. Pa i Trump je poznat kao neko ko je jurio... Kako bi bilo dobro da je opet bila da je Hillary Clinton, a? Ne, bilo to bi bio, to baš ne volim i ne sviđa. Mislim da bi bio loši. Fizički ili? Meni se ne sviđa izbor njenog muža, to jest što je njen muž ostao na mestu predsjednika posle laganja i posle svega. Mislim da je to stvar koju je Amerika propustila da kazni na neki način. Laž, direktno laž. Prethodni predsjednici su padali zbog laži. Nixon je padao zbog laži. Clinton nije pao zbog laži, zbog direktne otvorene laži. Dovoljno je bilo, izvinjavam se, lagao sam, nisam rekao istinu. I to je prošlo i mislim da je to veliki propust, tako da meni je i njen muž. A misliš da administracija Biden-Harris idealno rješenje za Ameriku? Opet me sad bacaš, mnogo je važnije šta ti misliš nego šta ja mislim. Ja sam, pa ne dogovorili smo da ćemo pričamo, da, zato može, što je meni može. Je šlagvort jako pa, važan. Mislim kada... da je bolji, ovako, mislim da je bolji od Trumpa. Mislim da Amerika izgleda bolje i ozbiljnije kao država i kao nacija sa bilo kim sem sa Trumpom. Većina Srba se ne slaže sa mnom. Znam. Ja ti kažem svoje mišljenje. Ali ako pitaš zašto je to, ja sam odrastao uz Tom Waitsa, odrastao sam uz Društvo mrtvih pesnika, odrastao sam uz neke, uz Tom Cruisea. Da, i tu neku Ameriku u sliku liberalne rock'n'roll Amerike. Sve je to okay. I Trump kao slika je suprotnost onome kako ja gledam Ameriku kao nešto lepo, veselo, napredno, slobodno. To je moja slika Amerike. U kojoj nikad nisam bio. Nikad nisam bio u Americi, by the way. Što se tiče te Amerike o kojoj govoriš, pogotovo Amerike 80-ih, to je za mene jedan od najlepših perioda i u mom životu i u, mislim, i u čitavom svetu, da su te 80-te bile i predivni filmovi i predivna muzika. Ja inače slušam samo 80-te stranu muziku i slušam Crvenu jabuku, Parni valjak, Prljavo kazalište, EKV, obožavam Nešu Leptira. To je muzika na kojoj se nadostoji, muzika koju ja slušam. Ja ne slušam Jalu Brata, Bobu Korelija, ne slušam te, ne znam. Ovu noviju scenu. Kako se to već zove, ali tako? Iako možda neki misle da slušam, ali ne slušam. Tako da ta Amerika o kojoj ti govoriš, nevezano za predsjednika koji je tada vladao, je kulturološki... To je George Bush stari ispravio. Kulturološki je ta Amerika meni jako bliska. Kulturološki. Ali ideološki udaljena eonima. Znači, moramo i to da razdvojimo. Znači, to što se dešavalo 80-ih i ta ekspanzija predivnih filmova, predivne muzike, neponovljive muzike, muzika koja će se slušati narednih 200 godina, ovih predivnih filmova, kako si ti ukrasio, filmu i društvo, mislim, sve to, to je toliko stvara u meni jednu i toplinu i jedan pozitivan osjećaj sigurnosti i pozitivan osjećaj, jednu onako... kao miris parfema koji ostiš ili miris mora ili tako nešto. Tako mene te 80-te asociraju na to, onda se setim Tita i povraćam se. Tako da, ili se setim administracije američke pa mi se povraća. Ali pokušavam da napravim jasnu distinkciju između kulturološkog, kad kažem kulturološkog mislim na umetnost, mislim na film, na muziku, na serije, na
na umetnost, kako god hoćeš da nazoveš, i na politiku. I to radim u svakom segmentu svog delovanja, društva, razmišljanja i tako dalje i tako dalje. Jel vidiš jednu pozitivnu stvar te administracije iz 80. godina da je uradila nešto što tebi lično odgovara? A ja mislim da ima jedna. Za mene, sad evo kad me pitaš ovako na bum... No, možemo reći da su oni dokrajčili komunizam, znam da si ti antikomunista žestok. To je sad nova tema koju bi morali da otvorimo. Ja sam ti to u razgovoru rekao da komunizam, pravi komunizam, izvorni komunizam, ideja komunizma ima u sebi milijardu dobrih stvari. Problem je što se komunizam koristi je u pogrešnim rukama. Problem je što je neprimenjiv u ovakvom ljudskom rodu. Neprimenjiv, ali je u pogrešnim rukama kao instrument i onda kao takav neprimenjiv daje rezultate koji su katastrofalni. I zato ja Putina nazivam klasičnim komunistom. On je za mene isto što Ivica Dačić. Ajde, daj malo o tome. To sam ti... Spomenuo si Ivicu Dačića. Pa već sam ga već jednom spominjao, neću se naljuti, ja njega ovako volim. Jel ga znaš lično? Ne znam ga, ali nije to ni bitno. Upoznali smo se jednom prilikom davno, tamo 2008-2009. Ali nije to sad ni bitno da se mi znamo, nego je bitno nešto drugo. A to je da je Ivica Dačić socijalista i nacionalista. To je ono što sam ti objašnjavao. Putin je komunista, ako hoćeš, ali i nacionalista. Šta ga čini komunistom? Pa dobro, čitamo njihovo to društveno uređenje. Mislim, to što je bio nekad u KGB-u, u komunističko vreme, bio visoki oficir bezbedonosne službe, to ga ne čini sadašnjim komunistom. Naravno, ali definitivno vidiš po uređenju te Rusije, po postavci u Dumi, na kraju krajeva, vidiš da je to jednostavno... komunistički pravac. On nije nužno to što sad svi nazivaju komunizam. To je nacionalistički pravac, ali nije komunistički pravac. Pa jeste, ima tu mnogo elemenata komunizma. Pa daj mi neke. Pa šta je radio Tito? Čekaj sad, kakve sad to ima veze? Pa ima veze, pa šta je radio? Pa evo sad ću da bi objasnio ovim ljudima koji možda ne mogu da isprate ovo što ti ja pričam. Šta je radio Tito? Da napravimo. Tito je pravio jednu utopijsku sliku u Jugoslaviji, da je svako bio bezbrižan, bezbedan, siguran i ona čuvena rečenica da svako je mogu da spava na klupi u parku. Da ga neko dira. Jel to nije tačno po tebi? To je tačno. Dobro, to je tačno. Znači nije samo slika, nego i realnost. Ali, bila je realnost, nije to slika. Ali znaš što je tu važno? Slika te realnosti u tom trenutku je nas koštala mnogo. To je realnost tog trenutka. Razumeš šta hoćeš reći. To je realnost tog trenutka. Misliš da je previše energije i sredstava išlo u upravljanje takve slike i da se zanemarilo nešto drugo? Šta se zanemarilo? Pa evo ovo što se sad dešava. Ovi dugovi koje otplaćujemo. Koliki su dugovi, kolike dugove Jugoslavije ostavila? Pa ne znam, ogromni su to, ne znam stvarno te cifre. Opet to je, kad kažeš ogromni... Ogromni su, da. Ne mogu sad tačno da ti kažem, ali ogromni su. Ovo se zaduživo. Slovenija je davno otplatila svoj deo duga, čini mi se, iz Jugoslavije. Mislim da je Srbija otplatila Jugoslavije svoj deo. Mislim da još nije, ali uglavnom ogromni novci su otišli. Nebitno je sad, ogromni novci koji su mogli biti upotrebljeni za... bolnice za decu. Upotrebljeni su ti novci za bolnice. Zdravstvo Jugoslavije je bilo vrhunsko zdravstvo. Ne, nisi mi razumeo. Ovo što smo mi platili posle... Dobro, ali taj novac... Pazi ovako, Jugoslavija, kad pričamo posle Drugog svjetskog rata, je jedna rasturena i devastirana država. Jesi slažemo tu? Bez zdravstva... Od 45. Tako je. Dobro. Rasturena potpuno, kamen na kamenu. Do 54. Okej. Jugoslavija se zaduživala svakako da bi razvijala industriju, da bi razvijala školstvo, zdravstvo, da bi razvijala, ne znam, da bi opismenjavala narod. Mislim da taj novac, on jeste uziman u kredite, ali što da je... Što je vraćan? Pa mislim da su i vraćali, mislim, ostalo je nešto što je uzeto, ne znam, sada je, da kažem, 82. 3. 4. 5. što nije još stiglo do postojanja SFRJ da se vrati. Nisi upravo. Ajde. Od 54. godine je krenulo faktički to manično, prvo ja sam oštećen od strane komunističkog režima za 77 miliona eura.
lično ja, dobro, moja porodica. Znam da potičeš iz poznate, bogate porodice. Jeste, da, jedna da. Najbogatijih porodice koje su postale na ovom tlu. Moji su od 1798. Izračunaj koliko je to godina. Ali, pa li tvoja porodica jedna od mnogih i to je loše što se dešavalo, nacionalizacija je svakako ja loša, ali ona je osnov komunizma ja koji... Ja kažem jedna od mnogih, ali ja gledam sebe i svoj problem. Neću gledati sad tu, gledam svoju muku. Jasno. 54. godine počinje manična krađa komunista. Manična. Meni je oteto već 46. 47. je počelo, 50. je definitivno otet nolit. Manična, ta nenormalna krađa počinje 54. godine i ona se ne zaustavlja do smrti Ćopovog bravara u maju 80. godine. Sve vreme je to krađa i otimačina, sve vreme je to preuzimano, privatna svojina pretvarana u državnu, deljeno kome ko je bio podoban da se podeli, ljudi ostavljani na ulici, a sve to prikriveno tom lažnom slikom o kojoj govorimo da smeš da spavaš u parku. Smeš da spavaš u parku, a znaš zašto? Što nemaš gde da živiš. Jer si izbačen iz svog. To je suština te slike o kojoj ja stalno govorim. Period od 80. do 90. je za mene u mom životu najlepši koji postoji na svetu. I taj period sigurnosti, i taj period mira, u mojoj glavi dečijoj mira, ja nisam znao tada šta će se desiti, 95. govorim o dečijem mozgu, je za mene najlepši period u životu i niko neće moći da mi izbriše taj period. Ja sam generacija 81. inače, znači zakačio sam ja i tu 86, 87, 88, 89, koje su najlepše umetnosti i tad sam već gledao mnogo filmova, jer ja engleski govorim od 5. godine i tad sam već gledao ozbiljne filmove i veliki sam filmofil, kao što sam ti rekao, ali za mene je to jedan divan period. Ja ne mogu da o tom periodu govorim sad iz tog ugla da sam nešto bio nezadovoljan. Ja govorim sada, sa 39 godina i sa jedne vremenske distance. Sa vremenske distance, da to moje uljuljkano lepo i ovo i ono je samo slika. Sad bio dete koji generalno, ako ne padaju mine, bombe kažem, pored njega, mislim njemu je lepo. Kažem, zato sad i govorim s ove distance. I sad smem da kažem i ne mogu to da krijem. Moji porodici je bilo udobno. Moj otac je psiholog. Moja majka je specijalni pedagog. Moja sestra je psiholog. Moj otac je, mogu kažem slobodno, podigao specijalnu školu Petar Leković. Moja majka je podigla Dom zdravlja Vračar. Pričam o tom delu u kojem se ona bavila. Dakle, oni su živjeli pristojno, bez obzira na bogatstvo koje je ostavio deda pre pljačke koje smo imali 1991. godine, da izneto preko 6-7 miliona maraka u zlatu, u novcu itd. Oni su živjeli prilično udobno. Kažem, bez obzira na ostavljeno bogatstvo. Znači, taj deo koji im je ostavljen je omogućavao pristojan život. Hoću ti kažem da su oni živjeli u toj Jugoslaviji pristojno, bez obzira na bogatstvo koje im je ostavljeno. To pokušavam da ti objasnim. Znači, na stranu to bogatstvo oni su živjeli pristojno od svojih plata. To hoću da kažem. Ali gle, mi smo ovu priču o komunizmu krenuli tvojom konstatacijom da je komunizam potencijalno dobro rešenje. Nisam to rekao. Ja sam samo rekao da u komunizmu, kao i u svakom političkom, ne znam ni da upotrebim pravi izraz, ne znam što... Sistemu, recimo. Pa je, to i kažemo sistemu, ali to nije ni sistem, nego nešto drugo. Ali evo, da upotrebim taj tvoj izraz sistem. Kao u svakom političkom sistemu imaš nešto dobro. U svakom. Sigurno. I zbog toga nacionalisti, ili kako ih vi zovete, grubo desničar. Ja nemoj me više bacati u levi. Pa sam si rekao si liberal, nisam ti ja to imputirao. Ne, imam neke elemente liberala, imam ja i konzervativne elemente. Dobro, ali možda se pozicioniraš politički, šta si da bi mogli da nastavimo? Aj centar, ako me moraš, nek stavi me od centar. Ti si kao Vuk Jeremić, samo što se... Pa gde baš njega? Pa koga, ko je, šta je centar? Pa ne moraš mi imenom i prezimenom, stavi me u centar bez imena i prezimena. Eto, centar. Znači, nisi ni tamo, ni ovamo. Nema goreg od toga.
Više ajde. Poštujem levičara nego ovog što ne zna gde je. Ipak će ostati na centru, ako može. Dobro, ajde. Može. Ako gledaš sa centra, ipak mislim ja da ti jako dobro razumeš šta ja hoću da kažem i da kapiraš, ali da moraš zbog ovoj publike koja gleda da insistiraš na tim stvarima. Dakle, u svakom političkom sistemu ili u državnom uređenju ili društvenom uređenju, kako god hoćeš, postoje dobre i loše stvari. Sigurno. Pitanje je samo negde gde ih ima više dobrih, a gde ima više loših. Ja smatram da u komunizmu ima više loših. Dakle, ne da je sve sigurno loše, nego sigurno, da ima slavno više loših. Sigurno. A kada bi iskoristili sve najbolje stvari iz, ne znam, recimo, komunizma, iz nekih desničarskih ideja, iz nacionalističkih pokreta, iz socijalističkih pokreta, iz, ne znam, iz milion različitih političkih opcija, mi bi onda dobili ono najbolje rešenje. To je naravno nemoguće da se desi. To je moja utopijska ideja, utopijska priča o kojoj ja maštam da se dogodi. Ali hoću da kažem, mi smo počeli da pričamo o Putinu kao komunisti, pa ti zaista misliš da on nije komunist? Zaista mislim, pa on je okružen oligarsima, prebogatim ljudima koji su negacija ideje komunizma. Moraš da objasniš ljudima šta to znači. Ja znam šta znači, ali moraš ljudima da objasniš. Mislim, ako, jer gledaju nas, mene prate klinci i pratit će nas klinci od 18, 19, 20 godina, koji ne razumeju sa šta ti njima hoćeš da kažeš. Jasno. Znači, moja rečenica je bila da smatram da Putin jeste komunista u jednom vidu svog društvenog uređenja i svoje vladavine, ti kažeš da nije i odmah si ih upotrebio jedan jako dobar argument, ali bi ja volio da objasniš ljudima šta to znači, jer vrlo jednostavno, Putin je okružen milijarderima, to su njegovi prijatelji, najbliži saradnici, jako bogati, imućni, financijski imućni ljudi koji posjeduju jahte, koji posjeduju stanove po Londonu, koji posjeduju vile svuda po svetu. Komunizam je osnova komunizma je jednakost. To bi bilo okej da svi Rusi to imaju, ali nemaju. Znači, na kraju krajeva sad pričamo o gluposti, on je sam sebe ne prikazuje kao komunistu i komunizam smatra lošim rešenjem. To ti hoću reći, to su Putinove reči. On se sam rečima ogradio od komunizma. To što sam ogradio rečima, to ne znači. To ne znači da je takav i delo. Aj sad molim te, možda ja nisam bio uspešan na svemu, aj ti reci šta njega čini komunistom. Pa ti si dobro objasnio da on ima prijatelje koji imaju privatnu svojinu, a to je u komunizmu nešto što je bezmalo nedopustivo. Da. Međutim, komunizam nije samo to. Komunizam je... Jesi vidio kako izgleda Putinov kabinet? Znaš kako izgleda naš SIV? Da, bio sam. Je li to komunistička građevina? Jeste. Po čemu? Pa, ta neka... Moramo ovako da bi objasnili ljudima. Pričaš o SIV-u 1, ono najveće tu... Da, to je... Pa pazi, ta neka monolitnost, jednostavnost u izgradnji, grandioznost, to je druga najveća zgrada na Balkanu, ne znam je li to znaš. Znam. Da, iza rumunskog parlamenta, čini mi se. Tako je. Koji je napravio ko? Čaušesku. Pazi, mislim, ne možemo reći, vjerojatno i u Americi ima takvih zgrada. Zgrada Pentagona bi... Nema. Pentagon je, on je velelepan u smislu veličine, da. Ali nema on tu, znaš, ti kad pukneš... Tu komunističku nijansu tako neko, je, da, ti kad vidiš SIV, ti to puca od komunizma. To je, da, ti je. Kada vidiš Putinove sve... jednostavno, to je to. On se umio. Zato što zna da komunizam... Čekaj, ti kad kažeš Putin da ima puno elemenata komunističkih, da li ti to gledaš sa pozitivne tačke ili sa negativne? Sa negativne. Okej, ajde. Hoću ti kažem, on se umio, on je morao da se umije. Jer da se nije umio, on ne bi mogao da bude to što jeste. Medvedev nije komunista. Mislim da ni Putin je samo uzeo iz komunizma ono najbolje. To ono što sam teo ti objasniti na početku. Znači, on je uzeo ono najbolje iz komunizma. Da ne razlavamo sa tim tačkama. Znači, postoji tu milion nekih stvari koje su zaista dobre i koje ne može niko da ospori. Ja sam nacionalista. Možeš da kažeš da sam antikomunista,
ali a ti nije to moj, ne, ja sam protiv neoliberala i neokomunizma. To je ogromna razlika i ljudi stalno greše i prave razliku između toga. Komunizam i neokomunizam. Ogromna razlika. Komunizam je jedno, a neokomunizam je oni koji ne razumeju komunizam, prave se da su komunisti zato što je to, ne znam, popularno u tim njihovim krugovima i onda od komunizma prave sprdnju, a jedna od tih sprdnji je Antifa. Organizacija kao što to nema veze sa komunizmom. Mogu se složiti s to. Nema veze, ali to je tako. E, i zato ja razdvajam liberala, tebe, gospodina Dikića, ima tu divnih ljudi koji su liberali. Dobro, nema veze, centar, si liberal, znači sam. I sa desne strane ovamo imamo, ovaj, i sa druge strane imamo neoliberale. Okay. Ko su neoliberali? Opet, Marinika Tepić, Čedo Jovanović, Čanak, Milan Antonijević, Olenik, Pleja, Sonja Biserko, ona, Gordana Čonić. Okay, koje je zajednički imenitelj Vučića, svih njih? Zašto se ih sve stavi u isti koš? Pa u šta da ih stavim? Mogu đubre da ih stavim samo, to nije koš, to je đubre. Kanta za đubre, tu sam ih stavio. To su neoliberali. Pravi liberal, s njim možda se priča. Daj mi, ko je pravi liberal? Pa evo, rekao sam Aleksandar Dikić. Mm-hmm, da. S njim možda se priča. Ne, slažemo se ni učem. Mm. Možda pričamo. Mm. S neoliberalom ne možeš da pričaš. Šta koči, šta je to? Ti si fašista. Mm. Etiketa odmah, tap na čelo. S njim ne možeš da pričaš. I zato je Dragoš Kalajić, veliki Dragoš Kalajić, njega si, nadam se, čitao. Nešto, da. Slušao njemu. Mm. Veliki Dragoš Kalajić je rekao da najveći kompliment koji vam neko može dati u životu je fašista. Jer to znači da vi raspoložete nepobitnim argumentima i da nema više šta da vam kaže osim fašista. Kao u srednjem veku đavo. Evo ga, đavo, ajde na lomaču. I ti ne možeš se braniš od toga. Ali ja nisam đavo na lomaču. Jer je neki inkvizitor tamo rekao da si đavo. To rade neoliberali. Kada nemaju što da ti kažu, kada ne mogu da ospore tvoj rad, kada ne mogu da argumentuju nešto što si ti izgovorio. Ali to govore bez jednog argumenta. Bez jednog argumenta. Hoćemo sad migrante. Jel ti okej? Okay? Može, da. Ajde. Mislim, pretpostavljam kad ti lupaju tu etiketu, kad ti neko kaže ti si Pavle fašista, da kažu, evo recimo, razlog je to što napadate migrante. A to nije lepo što radite, zato što su migranti ovdje slabiji. Oni su pojedinci ovdje u manjim grupama i hoću reći, velika su, otvorena su meta i slabiji su od ekipe kad dođe 30-40 vas i napada ih. Ti zaista to misliš? Ne, ali to sam naveo kao njihov potencijalni argument za etiketu fašista. A šta je tu fašizam konkretno? Šta ti misliš? Ne, evo pitao sam, pa ti si kao... Dobro, voditelj. Tu nema, to bi onda bio nasilnik, sileđija... Bravo. Da. Ajmo još. Ok, tu nema elementa. Bully, da. Gde je tu fašizam? Možda se etiketa fašizam... Jesi rekao ti u javnosti izlazio sa reči fašizam u bilo kom smislu, sem da negiraš da si ti to što ti lepe. Ne, ja sam izlazio, prvi put sam sad kod Dejana Kljajić rekao da nemam problem sa tim da mi neko kaže fašista koji je neoliberal zato što to smatram komplimentom, a ne smatram sebe za fašistu, da sam fašista, ali smatram da fašišto, znači snop, ima mnogo zajedničkih tema sa političkom ideologijom koju ja zastupam. Opet, s druge strane, to mogu da kažem i za komunizam, to ono što sam ti malo pregovorio. Okay. Ali ja nisam ni komunista. Jasno, nisam ni fašista. To mi je jasno, naravno. A naročito nisam nacista. Mm. Ja sam nacionalista. Pa jel primećuješ da postoji sad ista stvar kao što tebi neko lepi, prelako i sigurno, i verovatno i nezasluženo etiketu fašiste,
da i ti suviše lako lepiš nekom izdajnik ili šta si sve one repertoar stvari koje si navodio za... Ali ja imam argument. Ja ne kažem izdajnik i onda čuti. A da li ti ljudi sad nisu tu da oni kažu svoje argumente za etiketu fašista? A oni mene ja ne... provlače svaki dan, ja nisam tu. Pa kak' sad to vezi imao? Ja, ovo je moj prostor da ja govorim kod tebe šta ja hoću ili šta me ti pitaš. To je točno. Pa najbolje sad zovemo Mariniku Tepić na telefon da ona objasni zašto ona nećemo, nije izdajnik Srbije. To što ja ne znam, znači njihov argument za što oni tebi lepe tu etiketu, to ne znači da oni možda ne misle da stvarno imaju neki argument. Pa ne misle, ne mogu da imaju zato što naše delovanje nije fašističko. Po evo, sad smo se zajedno složili je, da može da bude nasilno, može da se neko gleda nasilničko, militantno, ne znam, desničarsko, ultradesničarsko, ne znam, ali nacističko, neonacističko, mene neko da naziva neonacistom. To nije za sud. Tebe koji imaš jevrejsko poreklo. Ma i da nemam. Da, da, da. Kakav neonacizam, bre? Šta? I šta znači neonacizam? Evo to oni su sad izmislili. Šta znači neonacizam? To je nacizam koji sad mladi naraštaji pokušavaju da proguraju, da naprave nešto, ne znam od toga, ne znam šta. Ili podržavanje, prosto podržavanje ideje, vrednosti. Ali šta znači neonacizam? Pa verovatno sadrži i antisemitizam u ali sebi. Ali zašto neo? Šta je neo? Pa kao novo reč, novo. A novo, sad je to novi neki nacizam, pa, tako? Novo podržavanje. Novo podržavanje, znači resurektovano podržavanje nacizma, da tako kažemo. To je taka količina bljuvotine i gluposti, idiotluka da ja nemam reči. Mene da nazoveš nacistom. Suviše se lako pa ti moraš frlja si glup. Sa mnogim. Pa ti moraš da si glup, ti moraš da si istorijski, ti moraš da si neobrazovan, ali do te mere da si glup. Jel ti palo nekad na pamet da tužiš te ljude koji te nazovu? Naravno, ali pošto je tužilaštvo žuto, meni je krivična prijava protiv jednog novinara, jednog odvratnog, ljigavog, levičarskog šljama, koji me nazivao fašistom čovjek. Ni iz čega. Odbijena zato što tu nema elemenata da se ja uvredim. Je se žalio na to? Ma ne znam da sam Bukatica žala, nije ni bito, nego da. Suština je da mi nemamo pravo, u ovoj zemlji jedino pravo govora i pravo na mržnju imaju levičari. Ti kada kao antifašista, pod znacima navoda, prvo antifašisti, antifa pokret u Srbiji ne postoji. Ja ću ti kažem jednu drugu stvar sada. Antifa pokret postoji u Evropi. I to su mnogo ozbiljni momci. Da ti kažem jednu stvar. Šta ih čini ozbiljni? Njihova spremnost da brane svoju ideju. Imaš ozbiljne komunističke pokrete u Evropi. Su jako ozbiljni. Spremnost u smislu namera, da li imaju argumente, da li imaju snagu i mišiće da odbrane tu ideju? Ne radi se tu samo o mišićima, nego hrabrosti. Okay. Ne moraš da imaš mišiće da bi neko slažem napao. Slažem se, nego da mislio sam na snagu, globalnu znači, snagu, da li imaju težinu da odbrane to. Nije ni pitanje da li imaju težinu, nego nameru i odluku. Oni sigurno ne mogu s nama da se nose fizički. Ali imaju nameru da ti odgovore, imaju nameru da se pobiju s tobom. Imaju da, ne beže, da... ne povlače se. Tako da. Je, izlaze s imenima i prezimenima. Hrabri su, zastupaju svoje ideje i ja mogu da ih ne volim, ali ne mogu da ih ne poštujem. Kao nekoga ko oponira mojim idejama. Ali hrabro, pod imenom i prezimenom, pod organizacijom. Yes. Antifa u Srbiji, to je grupa od 4 narkomana koje sam takođe raskrinkao koji bolesnika, sektaša, idiota. To je Antifa u Srbiji. To ne postoji. To je izmišljeno da bi opet uzimali pare. To ne postoji. A znaš zašto ne postoji? Zašto fašizam ne postoji u Srbiji? Ja Boška Obradovića ne mogu da vidim očima, takođe. Kako možeš da vičeš da je Boško Obradović fašista? Evo, to je, ko ga naziva fašistom? Vlast ga naziva fašistom. Ni to nije korektno. Da ne bude samo da napadam opoziciju. Čekaj, Pale. Ok, neko te nazove fašistom, ti ne misliš da si fašista, odeš zbog toga na sud, sud te odbije. Zašto ovaj svoj politički... zašto energiju ne usmerite na promjenu sudstva? Usmeravam. Jel, gledaj. Jedna od najvažnijih po meni, kako ja vidim desničare, to su ljudi koji se zalažu za snagu države. Ispravi tako me. Je. Tako, tako je, tako je. Zalažu se za to da pojedinci ne uzimaju elemente koje treba držati država, elemente recimo prisile, sile i sve to, nego to traže od države, da država bude ta.
Zašto se ne usmerite na to da popravite tužilaštvo? Usmeravamo se, kako ne, to nam je jedan od programa. Evo, od juče sam imao intervju za jednu televiziju gde sam apelovao ponovo na tužilaštvo da radi svoj posao. Ja bih najviše volao da Leviatan ne postoji. Ja bih najviše volao da tužilaštvo radi svoj posao. Ja bih to najviše volao. Znači, naša ideja političkog delovanja i jeste upravo to što si rekao. Da nateramo institucije da rade svoj posao. I opet ću navesti najbanalniji mogući primjer. Postoji član zakona 269. To je član zakona o nasilju nad životinjama. On ima tri tačke. 1, 2 i 3. Okay. Ono su tri člana. To je krivični zakonik, dakle. Postoji jedan drugi član opojne droge. Ako tebe nađe interventna policija sa 10 grama marihuane, ti momentalno ideš u 48 sati pritvor, a verovatno si i u 30 dana po odluci sudije za prethodni postupak. Okay. Ukoliko ubiješ, povrediš, osakatiš životinju po članu 269, gde je jasno određeno šta treba da ti se desi, tebi se to ne dešava. Zašto? Zato što tužilaštvo ne radi svoj posao. Zato što oni misle da je populistički uhapsiti nekog sa 10 grama marihuane, a neće svoje resurse da usmere na nasilnike, bolesnike, pedofile i ostale idiote, zato što su im oni nekako bliski. A najbolji primjer za to mogu da navedem primjer Gorana Jeftića, glumca, silovatelja, pedofila, bolesnika, gde je žrtva njegova mali... Nema ime, nije važno. No, javno je on izašao, dečko, došao je kod nas iz Sombora, ispričao je celu priču, javno, kako je bio prisiljen da radi stvari koje je radio. Goran Jeftić dan danas sedi u kafićima, on je osuđen. Ponavljam, osuđen. Osuđen. On je osuđen sa nanogicom, ispravi me. Ne, ne. Okay. Bez nanogice. Okay. Na zatvorsku kaznu, je li? Ne. A ne? Kućnu kaznu. Sve gore od gore, je li da? Na kućnu kaznu bez nanogice. Bez nanogice. Dobro. Bez nadzora, bez elektronskog nadzora. On ide u kafiće, on igra predstave za decu. Jesi obavestio nekog o tome? Znači sad je... Naravno. Dobro, i? A naš, zašto Goran Jeftić ima tu protekciju? Da kažem, zato što ako je to tako? Zato što je levičar. Znam da je tužno, ali je tako. Zašto je Mika Aleksić u zatvoru, a nije Lečić? Isto delo su napravili. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Evo reći zašto ne, pa ću ti reći zašto da. Je Lečić kompletirao sad ne znam detalja, da li, mislim da se to ne radi o potpunom silovanju, nego o da li je taj seksualni akt tada izvršen. Daniela Steinfeld je izašla i rekla da je nju brutalno silovao Branislav Lečić. Dobro. Zašto nije u zatvoru? Pa verovatno iz nekog razloga procena tužilaštva da... A zašto nije u zatvoru? Zato što je levičar. Zašto je Mika Aleksić u zatvoru? Zato što je podržavao Srpsku pravoslavnu crkvu. Zato što je Mika Aleksić neko ko je nacionalista. Zato što je Mika Aleksić neko ko promoviše srpstvo. A ovde je u interesu da se pokaže kako su sad, da to ne rade samo levičari, nego ajmo na Miku Aleksića, pa se onda desilo da se pomamila i ova. Odmah da budemo jasni, samo da bi ovo razjasnili. Siguran sam i da su Mika Aleksić i Branislav Lečić imali odnose sa tim devojkama. Pod prisilom, to je silo, da su silovali? Ne. A ne? Oni su izvršili krivično delo obljube. Kako, mislim, ti nisi bio tamo. Ja Pavle, samo kažem, kako, ja pričam, kako možeš biti siguran? Ja pričam svoje, ja govorim svoje mišljenje. Mišljenje, ja rekao si siguran. Ja imam, pa siguran sam u siguran svoje mišljenje. Siguran si kad nešto znaš, kad siguran imaš... Siguran sam, pa ne, pa to je sad floskule. Ja dobro, okej, okay, ja preterujem, izvin. Ja sam, to je moje mišljenje. Okej, okay, mišljenje. Znači, moje mišljenje je da je sigurno bilo seksualnog kontakta.
Ali to je delo obljube. To nije delo silovanja. Te žene kažu da su silovane. Naravno, posle toliko godina. Kad god. To je njihovo pravo da kažu kad god. Ja sam prvi rekao da je žrtva spremna da kaže da je silovana onda kada kad je ona spremna. A ne kada ju mi odredimo. Pa što se to onda okrećeš? Evo sad ću da ti objasnim zašto. Zato što nisam imao potpune informacije da je Milena Radulović spremala scenarijo pre nego što je izašla da kaže da je silovana. Nisam imao scenariju informacije za film o silovanju. Nisam imao te informacije. Nisam imao informacije da je spremala premijeru ali filma. Što to govori? To što je spremala scenarijo, to govori. Pa kako možeš da spremaš? Možda je to učinilo spremnom da izađe u taj trenutak to? I da... Pa i da promoviš film? Pa ne. Pa nego šta? Ne. Jednostavno to je možda učinilo sposobnom da u tom trenutku i da dovoljno napiše, hrabrom, i da izađe i da kaže ok, sad je dosta, sad izlazi. Šta je dosta, čega? Pa dosta sam to držala u sebi. Ja sam imao pre 4 nedelje 4 devojke koje su trebale da dođu, to je bila nedelja uveče. Dogovor je bio da se nađemo u ponedeljak u 12 časova u našim prostorijama i da snimimo, pošto nas prati jako mnogo ljudi, mi imamo 500, prosječno kad su takvi video snimci između 500-600 hiljada i 2-3 miliona pregleda, da snimimo njihovu ispovest što se tiče Miki Aleksića i Milene Radulović. To su 4 devojke koje su bile spremne da svedoče kada je Milena Radulović dolazila u vikendicu, kakvi su odnosi bili, šta, kako imam te prepiske u telefonima kod Miki Aleksića. Ja imam te prepiske u telefonu. A sve da je to tačno, to ne čini... Samo da ti završim. U 12.30, dakle to je već ponedeljak noć, meni stiže poruka: Pavle, izvini, advokat ne dozvoljava da se pojavimo. Ja kažem, kako ne dozvoljava se pojavimo? Pa dogovorili smo se, ja sam pripremio i novinare, pripremio sam teren, da pomognemo da vidimo šta se desilo. Koji advokat ne dozvoljava? Ne mogu to sad da... To je verovatno ovaj advokat koji zastupa te devojke koje su htjele da izađu napolje. Ja znam koje je u pitanju, ali ne mogu sad da iznosim, zašto smatram da će se one okrenuti i da ću ja ipak doći do tog senzacionalnog snimka gde će one ispričati šta se zaista dešavalo. One imaju te informacije, ja to imam sve u telefonu. Ja ne mogu da utičem, zato što sam ja nebitan faktor, ja ne mogu njih da nateram, niti ja njih da zastupam na sudu, niti ja mogu s tim porukama da odem u sud i da kažem evo vi imate sad ovo ovde. Ja imam njihovu reč i imam njihovo svedočenje koje su one meni rekle u par rečenica, reči, u razgovoru i ovome i onome. Ali svedočenje, ok, ja ne znam, ali mi ovo uopšte smemo da pričamo, pošto se to aktivno to, sudski proces... Pa mi nismo učesnici da ne bi smeli da pričamo, mi diskutujemo, mi polemišemo o slučaju. Okay. Pa kako Palmu smemo da polemišemo? Šta ovo? Pa kako Palmu smemo da polemišemo? Jel jesmo polemišemo? Pa naravno da smo polemišemo. Da, kako smemo da polemišemo, ne znam, ove sve slučajeve koje se tražavaju u javnosti? Da. Uhapsili su jedan kriminalni klan, svaki dan se o tome priča na televiziji. Što bi ti eventualno prikazao, šta bi te 4 devojke na kraju, šta su one trebali prikazati njega, da je on dobar porodičan čovjek? Znači uopšte nije u tome poenta da li je on dobar i porodičan čovjek. Vremenska linija celog tog dešavanja nije takva. Ona je dolazila, ali ja sad opet kažem, ne mogu da pričam za njih. Ali kakva god da je vremenska linija, to ne znači da on nije radio to što te devojke kaže. Ne znači da nije radio to što kaže Milena Radulović. I ne samo ona. Tako je, ali u smislu obljube. Da li shvataš razliku među obljube i silovanja? Apsolutno shvatam. Znači, to je jako važno da se razume. I kako ćemo dokazati... Ajde da ti pitam nešto, Pavle. I ja nisam, samo sekund, ja nisam ovde da zastupam stavove Miki Aleksića, a naročito ne Branislava Lečića, za koga smatram da je pedofil. Neko bi mogao pomisliti da si došao da držiš stranu Miki Aleksića. Upravo sada to demantujem. Znači, nisam ovde da držim stranu Miki Aleksića, a pogotovo ne Branislava Lečića, za koga smatram da je pedofil. U punom smislu te reči. Iako je kod nas spustili to, odnosno digli na 14 godina, smatram da to mora da ide mnogo niže ispod 14 godina. Ta granica i za 16 godina je strašno da muškarac od 32 godine ima seks sa devojkom koja ima 16 godina. To je nedopustivo. Znači, dakle, ja nisam ovde da zastupam stranu Miki Aleksića, ja sam ovde da govorim
ono što smatram da je istina i što smatram da je pošteno. Naš razgovor o ovoj temi je počeo samo zašto nije Lečić u zatvoru, a Mika Aleksić jeste. I to što ja nisam imao odgovor na to. Da li njegov patetični govor Lečićev ga je zaštitio ili to što je onako besramno. Pritom ima jedno svedočenje koje je staro 40 godina. Koliko ono validno ili nije validno, to je jedna devojka u invalidskim kolicima koju je on zlostavljao i silovao, koja ga je odgurnula na kraju, kako ona rekla, povraćajući po njemu da, je uspela. Jasno, ona je tad nije bila u invalidskim kolicima. Da, ne, ona je kasnije završila u invalidskim kolicima. To je svedočenje od pre 40 godina, gde mi sad možemo da opet raspredamo... Ja apsolutno, naravno, ne branim Lečića. Ne znam odgovor zašto Lečić nije u pritvoru. Ne znam ni ja. Toga ne čini ni ne krivim, ni nedužnim. Ne znam ni ja. To što ja ne znam odgovor. Nego, ajde, ali imam jedan argument koji nećeš moći da oboriš nikako. Ajde. To što je neka žena imala u nekom trenutku dobrovoljne odnose sa nekim muškarcem, to ne znači da je taj isti muškarac ne može u jednom trenutku silovati. Pa niko to nije ni rekao. Ti si rekao, a kad si učinilo mi se da si išao u tom pravcu da kažeš ako je neko imao dobrovoljne odnose u nekom trenutku s nekim, da to pobija ne, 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 da je... Ne. Ona je, ja govorim ovdje o specifičnom, jer Milena Radulović opisala specifičnu situaciju, a onda se kasnije nadovezala da su to bila kontinuirana silovanja. Pavle, mi sad u ovom trenutku imamo raspravu gde nam nedostaje argumenata, gde nam nedostaje jedno potpuno objektivno sećanje na trenutke koje su bili. Pogotovo meni koji sam potpuno nepripremljen, sad ne znam, znači ono što malo površno što sam pratio taj slučaj. Ti si očigledno više pratio taj slučaj. Ja sam ga pratio i pratim ali ga dan danas. I dalje te to ne stavlja u poziciju da znaš istinu o tom ne, slučaju. Ne, ja ni ne kažem da znam istinu. Ja samo iznosim svoje mišljenje. Da. Ništa drugo. Da. Ja nisam to ono presudu. Mislim da čini mi se da dajemo sebi previše slobode pričajući toliko i o takvim detaljima i dajući vrednosni sud svemu tome. Pa ne, pa kojim detaljima? Neko bi mogao reći, ko nas je slušao, meni se čini sad da se postavim u ulogu posmatrača, neutralno nekog sa strane, da si ti već imaš mišljenje da je Mika Aleksić nevin. Ne, evo otvoreno kažem okay. Ne. Okay. Ja smatram da je on kriv najmanje za delo obljube. To je moj stav. Maloletnog lica, je li tako? Maloletno lice, ne može biti punoletno lice. Da. Znači, to je najmanje što je krivo. Ali ne ostavljaš mogućnost da se silovanje stvarno desilo? Ostavljam, apsolutno. Okay. Ja kažem, okay, on je najmanje kriv za obljubu. To je najmanje što je kriv. Da. A onda iz toga proizilazi da može biti kriv i za silovanje. Zar ne misliš da je ovolika medijska pompa koja se digla neka vrsta garancije da će taj sudski proces zaista biti i adekvatan i da će imati adekvatan ishod? Ja samo ponavljam pitanje zašto se isto ne sprovodi na Lečić. To što ja ne znam odgovor na to, to ništa ne drugo. Znači da... Ništa drugo. Da. Pa ja ga postavljam javnosti, nisam postavio direktno tebi. Da. Ja ga postavljam javnosti. Zašto nisu aršini? Zašto su dvostruki aršini? Zašto nije za sve isto? Opet, ne znamo. Mislim, nisu isti slučajevi. To kao da kao naše... Prilično su slični. Pojavilo se mnogo devojaka koje je svedočilo posle za Lečića. Pojavila se dakle Daniela Steinfeld koja je izašla sa vrlo specifičnim detaljima, odvratnim detaljima. Pojavila se onda na kraju krajeva ta devojka koja je... Merima Isaković. Koja je sad više nije devojka, ali isto sa vrlo specifičnim detaljima koji su za mene jako uverljivi. Postoji sad, to sam pročitao u zadnje vreme, postoje mišljenja da su se desničari, a tvoj pokret i ti jesi desničar, da su se dosta aktivno uključili u slučaj Mike Aleksića, nisam za druge, u odbranu Mike Aleksića kao da je to ključno pitanje za vas da se Mika Aleksić odbrani. Jesi čuo, kao prvo, grešim? Grešim. Ne, jel grešim što sam, mislim, to sam pročitao negde. Jesi ti pročitao takve stvari? Nisam. Da su se desničari dosta aktivno uključili u odbranu? Ne, samo desničari samo postavljaju ovo pitanje koje sam ja postavio. A zašto baš postavljate to pitanje? Mislim, ima dosta slučajeva, bilo je i... Pa ja sam prvi taj koji je stao u stup... Braneći... Samo sekundu. Da. Ja sam prvi koji je stao na stranu Milene Radulović javno. Prvi.
Kako? Pa na prvu loptu. Kad sam čuo njenu priču, jako sam se loše osjećao. Ja sam inače bio u grupi kod Mike Aleksića, bio sam njegov učenik. Mm-hmm. Pa dobro, to je važno da kažemo, da jako imaš lični odnos s njim. Apsolutno. I jako me pogodila njena priča. Ja sam izraziti protivnik bilo čega nasilnog, a naročito seksualnog prema ženama. Ja bih te ljude, ne bih hemijski kastrirao, nego bih doživotno tamničio. Silovatelje, pedofile, nasilnike te vrste. Jasne. Bih doživotno tamničio. I ja sam prvi skočio. Nisam razmislio, nego sam skočio u odbranu, instinktivno, patriotski, srpski, muški, ej bre, magarče, matori, šta to radiš? Šta si to uradio? A onda su događaji koji slede počeli da me demantuju. I počeo sam da se razočaravam u moju prvobitnu reakciju. Počeo sam da se razočaravam u ono što Milana Radulović jeste, u ono što Milana Radulović predstavlja i u ono što Milana Radulović govori. I naučio sam da sledeći put kada se to desi, kogod je okrivljen, debelo ću da razmislim šta ću da izgovorim i šta ću da kažem. Koja će biti tvoja prva reakcija? To, o tome ćeš da razmisliš, o svojoj prvoj reakciji, svoje da, prvoj, da ne bude ishitrena. O svojoj prvoj reakciji. Ja sam ishitreno reagovao. Jako mi je žao zbog toga. Jako mi je žao zbog toga što sam tog čoveka na taj način izvređao, što sam sve ono rekao što sam rekao, što sam ga optužio bez mogućnosti da se odbrani, što sam jednostavno bio sam nefer. Pa da, ako sud utvrdi da je sve tačno što je, što optužnica sadrži, kakav će tvoj sud tada biti o Miki Aleksiću? Moj sud će, ja ću poštovati odluku suda i apsolutno ću je podržati ukoliko ona u svom dispozitivu... I hoćeš li se vratiti onda na te svoje prvobitne ocene Mike Aleksića, kako si ga doživeo, hoće li... Da. Dobro. Da. Okay. Samo što mislim da se to neće tako završiti. Kako misliš da će se završiti? Tako neće. Tako kako su oni zamislili da neće. Baš ovako kako sam ti rekao. Tako kako su oni zamislili da neće. I dalje, smo u potpuno legalnim tokovima, zakonskim tokovima, da, je li da, tako? Da. Ne, pa ne, pričamo o sudu. Pričamo, o sudu, pričamo da. O sudu i tužilaštvu. Znači da. To tako kako su oni zamislili neće. Nije ni Mika Aleksić neko ko, znaš kako, on se još nije obratio javnosti. On reč nije rekao. Mogao je. On ima ljude koji govore za njega. Da, on, ali drugačije da. Kada se mislim, ti... Mislim, u pritvore, kako će se obratiti drugačije, javnosti? Drugačije, pa možeš ti da pošleš pismo. To je točno. Ovaj, ko će pročitati neko. Drugačije kada onako kao Lečić izađeš i onako malo umrljaš frizuru i malo se tu... Ti si kao sad tu tužan. Ali nisi ti tužan, znaš kako, to je kao kada mi uhvatimo zlostavljača ili pedofila. I onda viče izvini. Ne izvinjava se on za to što je uradio, nego zato što je uhvaćen. Da. Zato što je uhvaćen. To je ono što radi Lečić. I taj poligraf koji je on prošao i njegov taj arogantni snimak nakon poligrafa, ne znam da si gledao to, tu bljuvotinu, kada šalje poljubac u ekran. Nisam to vidio. Je toliko jeziv da je on sam sebe diskreditovao time. On je rekao, i prošao sam poligraf. Jezivo. Jezivo. Pa dobro, ajde sad poljubac, manje više mislim čovek je, verovatno mu je laknulo. Ma jezivo bre, ej, jezivo, bolesno, jezivo, nenormalno. Javile su se novinari kojima je slao lascivne poruke. Toga ne čini silovateljem. Nisam ni rekao, ja samo govorim da sve te stvari kada uzmeš u obzir i kada praviš profil jedan ličnosti, onda ga čini nenormalnim. Odakle je, Pavle, sad toliki interes, ali to mi je fascinantno, odakle je interes toliki za Miku Aleksića? Mislim, ma poveli smo priču. Ne samo u našoj priči, nego zaista je to... Nema ga, to je mislim... Priča, glupa, nema nikakvog to interesa, sem toga da je Mika Aleksić neko ko je zastupao neke interese Srpske pravoslavne crkve
i onda sad koriste njega da kažu eto neko ko je pa opet... Pa da li će Srpska pravoslavna crkva i njen ugled, pozicija u društvu biti ugrožena time ako se dokaže krivica MIG? Pa neće. Ne znam ali hoće. Si... Pa neće. Neće sa naše strane, ali da. Hoće s ove druge strane. Može biti nezdrave. Pokušaj, ali to ne znači da će uspjeti. Ma nebitno, mene samo, eto, ajde da ovako da zaklopimo tu priču. Mene samo vređa kao Srbina, kao patriotu, kao nacionalistu, kao neko ko voli svoju zemlju, kao neko ko poštuje žene, kao neko ko, ili makar ono, ne bi mu palo na pamet bilo kakva vrsta nasilnog seksualnog kontakta sa ženama. Jasno. Šta će neko kaže da ne poštujem Mariniku Tepić jer sam rekao što sam rekao, ali nikad ne bi fizički naudio. Naravno. Jer to kada bi pomislio, ja bi se popišao po samom sebi. Znači, neko sad kad bi krenuo na Mariniku Tepić, ja bi je prvi štitio. I ja zato kažem da moj koalicijski partner Dušan Marković nije krenuo na Mariniku Tepić, jer to nije manir nacionalista, to je manir slabića i idiota. Dobro, može biti nacionalista i slabić idiot. To je moguće, složit ćeš se da može... Ja kažem, nije manir. Nije, aha, okej. Okay. To sam rekao. Da. Nisam rekao da opet, za svakog važi. Opet, ako bi uopštavali, da. Nisam rekao da za svakog, to naravno imaš idiota svugde. Ja kažem, to nije manir, to nije ono što mi promovišemo. To nije ono što mi promovišemo. Dakle, ja bi nju zaštitio. A kamoli nekog tamo ko je... Evo u ovoj situaciji, recimo, kao što je Danela Steinfeld. Oni su onda počeli izbacuju kako ona ima porno filmove. Pa šta ako ima porno filmove? Pa šta je to? Pa šta je to? Pa šta je to sad? Šta to znači? To što ona ima porno filmove, to je sad objašnjenje. Kakve filmove ima Milana Radulović? Tome ne pričamo. Pa eto, znači, upravo o tome pričam. Svi mediji su usmerili. Ja samo hoću jednakost. Hoću da je zakon isti za sve. Hoću da isti zakon za Rome, hoću da isti zakon za... Ti imaš dva saobraćajna, na primjer, prekršaja prolaska kroz crveno, ali oni su različiti slučajevi, sud ih može tretirati različito. To nije isto. To što je neko prošao kroz crveno automobilom i jedan i drugi, to ne znači da su to isti, da ih treba izjednačavati. Govorim opet ti, sada za ovu mlađu publiku zbunjuješ i sad ću ti objasniti zašto. Zbunjuješ mlađu publiku, a ja ću odmah da to vratim. 10 grama marihuane, 10 grama marihuane. Da li si ih nosio u gaćama ili u torbici, to je isto. Dobro. Da li si ih nosio da ih pušiš ili da ih preprodaš, to ćeš da objasniš na sudu. Tako, o tome govorim. Tako. Evo, ja ću dati odmah kontrargument na to što si ti rekao. Ali to nije kontrargument. Pa kako nije? Evo, ti si mi rekao, postoje dva različita crvena svetla. Pa da, postoji dva različita načina na koji možeš da konzumiraš ili prodaješ drogu ili da nosiš. Spajaš dva slučajeva pravne prirode koje su sad dosta zastupljene u javnosti i povezuješ ih. Zašto bi oni morali neophodno biti povezani? Niko ih ne povezuje. Imaš gomilu slučajeva koji nisu u javnosti interesantni, isto znači koji imaju seksualnu konotaciju. Ali ovo su javne ličnosti. Dobro. Ali zašto evo, bi opet morali? Ajmo da uzmemo i ovaj primjer. Eto, on će biti interesantan. Jutka. Opet sam prvi stav u odbranu Marije. Koja je žrtva. Da. Jutkina. I opet sam se zaleteo kao kreten. Posle se ispostavilo da je ona primila 15.000 poruka, su razmenili njih dvoje i imali odnos i imali vezu da bi na kraju ona njega mislim, to je katastrofa to što je on uradio. On je za zatvor. I one, pa onda i šta je ali hoću da kažem da se, ali hoću da kažem da se tu ne odigrava na prvu. Tu kritikujem sebe. Moram da sagledam ceo slučaj. Moram da sagledam ceo slučaj. Marija, ta dotična Marija Lukić, ni mi se da se preziva, je iskorišćena od strane opozicije. Ja sam na to upozoravao. Ne na Jutkinu krivicu, neosporno, nema da priče. Nego da je ona da će iskoristiti za marketing i da će odbaciti kao krpu. Isto se desilo mučenom Aleksandru Obradoviću s Krušika. Iskoristili su ga i bacili ga kao krpu. Čovjek ne postoji. De je? Kakav Krušite? De je? Gde je Aleksandar Obradović? Gde je Marija Lukić? Šta je dobio Jutka? 3 mjeseca zatvora. I? Pa dobro, dobio je 3 mjeseca zatvora i diskreditovan je trajno. Potreso se mnogo Jutka što je diskreditovan. Mislim da jeste. Mislim da jeste. Mislim da bi jako volao da se sve ovo nije desilo. Vidi, pa
Mislim, potreslo. Naravno da bi volao da se nije desilo, ali to nisu te magnitude potresa o koje bi trebale da budu. Ja o tome govorim. Da. A ona je iskorišćena kao jedan argument opozicije da diskredituje vlast. A ne shvate da su diskreditovali jednog malog jutku iz Brusa, za koga svako može da kaže, e, više nisi član, ne znam, ovog ili onog, i ajde ti, o, čao, i ti, to je to. Ti gledaš sve te slučajeve, to je okej, okay, ti se baviš politikom. Ne, ja se bavim baš ovime, nasiljem nad ženama i tim stvarima. I ja gledam s te strane koliko je to bitno i koliko su važni ovi slučajevi da su pokrenuti. Ja vidim jednu vekovnu lošu poziciju žene u društvu, trpljenje muške sile vrlo često nekažnjavanje te muške sile, ne neophodno samo silovanje, ali jednostavno... Ja sam rekao ženama, ja sam ženama poručio jednu stvar i sad imamo recimo 3-4 slučaja nasilja u porodici, brutalnog iživljavanja muškaraca nad ženama. I poručio sam jednu stvar. Prvi put kad dobijete šamar, iste sekunde se pakujete i idete odatle gdje god znate. To je jer, super zvuči, samo da ti, ali... Samo da završimo. Jer nakon toga može biti samo gore. Nikad neće biti bolje. Taj koji vas jednom ošamario, on može samo da ide korak dalje. Nikad neće se promeni. Neko ko ima to u sebi, on će svoje nasilje samo da nastavlja da širi, da proširuje, da ponižava, intenzivira. Sad imamo 3-4 slučaja koje radimo, žena koje ne mogu da se odbrane od svojih muževa koji su mafijaši, ili se tako predstavljaju, gde one trpe jezive batine, to su takve slike, takvi to je otimanje imovine, otimanje ovog, otimanje ono, življavanje kompletno. Gde ja apsolutno podržavam to što si rekao da je žena u jednom, pa im blago je reći, podređenom položaju u tom odnosu muškarac žena, prvo što je fizički slabija, a samim tim ne može da se brani, bar ne na taj način, fizički, i mi uvijek tu zastupamo prava žena. Ali možda imaš još jednu stvar u vidu, to je psihološko nasilje. Ok. To je tema o kojoj niko ne govori u Srbiji. Psihološko nasilje i nasilje nad muškarcima, koje je jednako važno ili bi trebalo da bude jednako važno kao nasilje nad ženama. O tome niko ne govori. Pa, mislim da je ipak mnogo manje zastupljeno u apsolutnim brojevima, ako gledamo. Ali to ne znači da ne treba da se govori o tome. Sigurno. Mislim da se govori, ja sam tu i tamo nailazio na... Nikad, evo, ni jedan primjer ne postoji u medijima. Mi imamo preslipinge i pratimo medije jako. Ni jedan slučaj ne postoji o tome. Društvo, ja kako vidim stvari, društvo i problemi i odnosi muškarca, žene i svi drugi problemi o kojima pričamo su žive stvari i menjaju se i nemoguće promeniti sve u istoj sekundi. Nemoguće je da sve u istoj sekundi dođe u fokus. Ako je sad u fokusu sudstva, pažnje javnosti, položaj žene, silovanja, muška, nasilnost u porodici, ne možeš ti automatski sad postaviti pet ostalih tema koje mogu biti teme, hoću reći, društvo i promjene su jedna živa stvar koje se dešavaju vremenom, tokom vremena, ne u jednoj sekundi, ne dekretom, ne zato što Milan ili Pavle požele tako nešto, nego se na tome radi. I baš ovi slučajevi, ja ih vidim kao jedan važan put, kamen, temeljac za nešto dalje, da dovede do promjene u srpskoj porodici, da ona postane nenasilna, da nasilje ne bude opcija. Ako se dobro uradi i dobro ispravi. Da. Se ne uradi dobro. Ako se kuso uradi. Ja sam nešto hoće reći. Da. Kuso, da. Ako se ne uradi kao se misli, šta će da se desi? Pa, gledaj, čak aj teoretski da teoretišemo. Čak i ako ovi postupci budu kuso urađeni, ali je puno urađeno postavljanje... Tek će se žene onda plašiti da prijavljaju. Ti gledaš ako ti ljudi dobiju oslobađajuće presude. Ne samo oslobađajući, nego ako ne dobiju dovoljno velike kazne za to što su radili. Ako jedan slažemo se da pogrešna, da loša osuda daje pogrešna. I zato ti predmeti moraju pažljivo da se uzimaju u obzir
ne smiju biti tako medijski nagruvani, da onda ti sad ne možeš ni da se povučeš. Jer vidi ovo, ti kad si iznao sve te stvari u mediji i kad si tog Miku Aleksića toliko nacrnio, da on ne može se opere u 500 života. Ni ja, ni ti, ni Žika, ni ove devojke, što ne može opere niko. Može ga oprati oslobađajuća presuda. Ne može, nikada ga opere. Ne može ga skroz, upravo si, ne može ga skroz. Kad ti neko to napravi, ne može ništa opere ništa. Ti si završio, to je... I da ga oslobode sad, on će zauvijek biti silovatelj u glavama nekih ljudi i to je kraj priče, to je, mislim, nema šta. Ali poenta je da kada se napravi takva medijska gungula i medijska fama i medijska, ja se nadam da si ti u pravu što toga tiče, iako si demantovan u milion drugih slučajeva gde je napravljena medijska fama, evo ti primjer, opet Marinike Tepić, njenih gluposti, pa se nikad ništa ne desi, ali ajde da se ovde desi. Jer ako se ne desi, izgubi se šansa da se takvi ljudi osude. Ili makar da se osude kako treba. Svaka sljedeća devojka će reći, jao, pa vidi kako je prošao ova Mika Aleks, ništa, ja ne, bolje da ćutim. Pa neće neophodno, te, mislim. Ako bude oslobođen, razlog doktore, će biti... Doktore, ja radim sa tim ženama i s tim ljudima. Ali pa, čekaj da ti kažem, dozvoli. Ako on bude oslobođen, sud će doneti oslobađajuću presudu i reći će nema dovoljno dokaza da se to silovanje desilo, je li tako? Ili nema šta drugo? Pa dokaze za silovanje ne može se dobave nikako. To će biti presuda na osnovu slobodnog sudijskog uverenja koja će vjerojatno završiti na apelacionom sudu kod čuvenog sudije Majića kome je sve normalno ono što nije normalno. Tako da ne vjerujem da će to se završi na prvostepenom presudu. To je nemoguće. To je nemoguće. Okay. A sve što se završava na apelacionom sudu, ovakve stvari ne bi smjele da dolaze do apelacionog suda. Zašto? Stvari, pa ne bi smjela da dolaze. Prosto ovakvi predmeti, ovakvi slučaje moraju biti toliko jaki da nema prostora da se dođe do apelacionog suda. Moraju biti toliko jaki dokazi da bi se te žene ohrabrile, da bi te žene se same ne javljale nama, nego se javljale institucijama. Naravno. Mene zaboli svaki put kad se jave nama. A što se javljaju vama? Pa zato što znaju da kroz medijsku promociju i kroz naše neke kontakte imaće zaštitu, imaće ovo, imaće ono i moće da eventualno ostvare svoja neka prvo ženska osnovna ljudska prava, a onda i pravo na život. Pravo na život. Što je za te žene koje imaju po dvoje dece, ti ne možeš zamisliti kroz to ne prolaze. Mogu. Ili mogu, možeš, mogu, eto, možda sam mogu, ja malo mogu, sad, mogu. Malo sam sad, ali prolaze kroz pakao i nemaju kome da se obrate. Obraćanje tužilaštvu se završava sa 30 dana zabrane pristupa. To je to. On je opet prebije, opet 30 dana zabrane prilaska. Pa nije, pa onda krivična prijava, pa to traje. Duže sad izabrane. Pa to traje, ali prva je 48, pa se ona automatski produžava na 30, pa onda ide dalje, ali se obično prvo skine da bi se vidjelo kako će da se ponaša muž, pa onda on opet dobije batine, pa mu se onda produži, pa njemu ide krivična prijava, ali on ne ide u pritvor, pa ti ne prebičanu nakaziš. To je ludilo. To što se dešava u tužilaštvu je ludilo. Za to vreme jedan od članova mog pokreta leži u zatvoru, odnosno leži 8 meseci za šamar. Muškarcu. A silovatelji, pedofili igraju u pozorištima, predstave i sede po kafićima. Jer ne misliš da je to politička presuda? Pa ne mogu ti ništa reći šta mislim. Ja ne znam šta je... Pa ne bi to šta je. Kakav je šamar bio. Kakav god je šamar. Kakav god je šamar. Kakav god. Kakav god je šamar. Da je izmišljen, da je napravljen, da je stvaran, da je šamar. Znaš šta je šamar? Nema teških telesnih povreda, nema ovo, nema ono, nema lakših telesnih, nema ništa. Da. Šamar, 8 meseci. Dečko da leži, da zašto? Da ne čeka znam, presudu. Ne znam o čemu se radi. Pa ne bi to, evo, naveo sam ti samo jedan banalan primjer zašto smo mislim, mi... Imaš ti... Zašto sam ja besan na tužilaštvu? Zato što jednostavno svaku nacionalnu opciju, svaku zdravu opciju, svaku zdravu priču imaju potrebu da devalorizuju, unište, upropaste, izvrnu nekom kriminalu, nekom nasilju, nekom... Ne razumem. Leviatan nema ni jednu krivičnu prijavu protiv sebe u istoriji svog delovanja. Kako? Nemate... Nije bilo krivično... Nijednu krivičnu prijavu protiv nas nemamo u istoriji svog delovanja. Odakle pravo bilo kome da mene naziva nasilnikom?
niko nije podneo krivičnu prijavu. Nikad u životu nije, sad da li neko podneo, to ne možemo mi da znamo, kako ja to mogu da znam. Dobro. Nemam ni jednu presudu protiv Leviatana. To je drugo, presuda, ne, to je prvo. Prijava, pa nemam ni prijavu, zašto ne znam, nije došla do mene. Da li neko prijavio pa odbacio, ja to ne mogu da znam. Ali možemo i to reći da je možda tu bio aljkav postupak tužilaštva. Ja ne mogu da znam zato što... Možda misliš. Pa ne mogu ni da mislim zato što znam da bi se oni uhvatili za sve živo. Ili bi možda da kažemo, levičari mogli reći, ej, Leviatan ima poseban status u tužilaštvu. Strašno, evo vidjeli smo sada, evo dečko 8 meseci za šamar leži. Strašno poseban status. Da. Da Bog da oni imali takav status. Eto kakav mi imamo. Tako da jednostavno aršini nisu jednaki, naše, eto to, znaš zašto sam ja fašista? Zato što ne dozvoljavam da Romi jašu konje po centru grada. Ružno ih je vidjeti i to je zaista šteta za konja, koliko se ja razumijem u sve to. Mislim, šteta za konja? Da. Znaš kako izgledaju leđa to konja? Znam da izgledaju jadno. U gnoju, da. U ranama, šibaju ih. Mm. Vidos. Šta bi se desilo, doktore, da vi sad izađete i sednete na polu pokvareni traktor i upregnete dva konja i izađete na Bulevar Revolucije i vozite se? Da li mislite da bi vas neko priveo ili uhapsio? Sigurno. Zašto ne uhapse Roma? Pa verovatno je strah od da će neko pogrešno shvatiti, e, baš Roma hapse zbog toga. Ne doktore, znam, da. Da li je zakon isti za sve? Trebao bi biti. A zašto nije? Je se menja to nešto? Ja ti moram recimo priznati da ja već duže vreme nisam na Novom Beogradu video konja, a prethodnih godina sam ih viđao dosta. Sad kad probam vratiti sećanje, nisam ih... Ne moramo konja, ajde uzmem motokultivator koji nije dozvoljeno sredstvo prevoza. To je to. Zašto se oni ne hapse? Nema to odgovor. Ti mi reci. Ja ne mogu da vam kažem. Jer ako vam kažem, ja ću biti fašista. Protekcija koju uživaju ti beli medvedi. Ja sam rekao jednu stvar koju morate mnogo glupi da budete, ti doktore nisi glup, ali rekao sam da su Romi imaju najviše počinjenih krivičnih dela u odnosu na broj koliko ih ima. Ljudima je jako teško da razumeju šta sam rekao. Dakle, meni nije, jasno mi je šta nije. Hoćeš reći. Dakle, u odnosu na broj koliko ih ima, ponavljam, 10. put. A zar ti to nije logično? Najveći broj, ma meni jeste logično, ali nije logično ovim drugima. Ne. Meni je potpuno logično. A zašto onda naglašavaš ako ti je logično? Ako je Evo sad ću da ti objasnim zašto. Zato što ne trpe sankcije. Oni ne trpe. Prosjačenje je krivično delo. Aj mrš u zatvor. To je krivično delo. Šta bi se desilo, doktore, da ti staneš na stanicu? Ima ljudi koji prose da nisu Romi. I da vrlo malo. Ali ih ima. Vrlo malo. Nije istina. Vrlo često su procesuirani. Iđem pomilu starica, staraca, da prose... A dobro, ne možemo mi sad gledati. Opet, možemo, zakon je isti za sve. Sad, ne možemo. Samo polako. Mi govorimo o organizovanom prosjačenju, organizovanom kriminalu. Ok, aj to je novo sad. Ne novo, ja ne govorim o... Slažem se ja da ima govorim, toga da je uglavnom... Ja ne govorim o ženi koja ima 75 godina i nema gde da živi i sele na ulicu i drži ruku da bi mi joj dali 50 dinara da kupi parče hleba. Mislim da i takvih organizacija ima da koriste starice. Pa ja mislim da malo više znam o tome od tebe, dobro. Tako da ne postoje takve organizacije. Okay. Postoje organizacije koje uprežu decu, ne starice, nego decu, trudne majke, decu koju drogiraju lepkom, decu koju drogiraju sedativima, životinje koje drogiraju sedativima, ne bi li napravili neku tužnu sliku i ne bi li se neko sažalio i dao novac, a onda... taj novac na kraju dana ide kapodi tuti kapi ciganskom kralju. Kao u domu za vešanje. Tako, da. Ja sad pitam, kad krenemo od prosjačenja, organizovanog prosjačenja, ne pričam ja o pojedinačnom slučaju gde vi možete da napišete krivičnu prijavu baki. Radi to komunalci. Radi to, nije to njima strano. Ali zašto ne uradiš to ciganinu? Zašto to ne uradiš? Zašto ga puštaš da vozi konja po Beogradu, da jaše konja po Beogradu? Zašto ga puštaš da vozi neispravno vozilo po Beogradu? Zašto ga puštaš da se ponaša kako hoće po Beogradu? Da li ih puštaju u svakom slučaju i ono što vidimo su samo one stvari koje nisu uspjeli da ih uhvate, zaustave, da kažemo, da li ne kažnjavaju uopšte kad upregneš konja po bloku 45? Ne kažnjavaju Rome. Mhm.
gledaj, ovako, reći da, da su Romi zaštićene time što ih ne kažnjavaju za uvek, što ih uvek ne kažnjavaju za slučajeve prosjačenja ili teranja konja po blokovima novobeogradskim, reći da su oni, što hoćeš reći, da su u povlaštenom položaju u našem društvu? Naravno. Kragu. Romi. Naravno, da. Pa oni su ugrožena populacija. Zbog? Zbog mnogo čega. Zbog čega? Hoću da čujem argument. Zbog čega? Predrasuda koji... Tu. Kakih predrasuda? Mnogi. Svi imaju, ne svi. Gomila ljudi ima predrasuda. Što su lopovi, što kradu, što imaju incestuine odnose, što prave decu s jednim drugima. Što su isto, među njima imaš vredne ljude koji rade. Naravno, pa među koji... svima imaš vredne, i među crncima imaš vredne ljude, među belcima. I među Srbima ima. I među Srbima imaš silovatelje, pedofile. Tako. Ali ja ponavljam da srpski pedofil ide u zatvor, a romski pedofil dobija oslobađajuću presudu. Ja o tome govorim. Da li se razumemo o čemu pričamo? Sad pričaš o ranom ulasku u brak, rano stupanje seksualne odnose u romskoj populaciji. Pričamo o incestuitnim odnosima koji vladaju njihovim zajednicama i koji su dokazani na sudu i koje sudija Majić karakteriše kao običajno pravo. Ja o tome govorim. Na što to liči? Koliko ima tih slučajeva? Pa ne bi, ima i koliko hoćete, pa koliko ih ima. To se ne zna ko je otac, ko je majka, ko je dete, ko je sestra. Koliko ih ima? Ima i koliko hoćete, ali nije uopšte pitanje u brojkama, nego je u pitanju zašto se ne tretira isto. To je moje pitanje. Ništa drugo. I kome si postavljao to pitanje? Drugo. Pa ja postavljam to pitanje svima, tužilaštvu. Jesi dobio odgovor od nekoga? Nikad u životu. Dobio sam odgovor od romske zajednice da sam ja mrzitelj Roma. Eto, to sam dobio. Jel jesi? Ma ne. Pa imam Roma u pokretu, vidio si. Da, Mare. Pa što imam ja da mrzim Rome? Zašto? Šta? Što bih mrzao? Ja ne volim... Kako pomoći? Kako misliš da se najbolje može... Kao prvo, jel misliš da je romskoj populaciji u Srbiji ili bilo slično žive i okolnim zemljama potrebna pomoć? Ma ne zanima me. Kako? Ne interesujem. Ja imam, pomažem tamo gde stvarima kojima se ja bavim. Nekim pomaže u socijalne ustanove, nekim pomaže koje zadržim. Pa najbolje još i njima da pomažem. Pa ja sam dao preko pola miliona eura u prethodne dve godine za pomoć ugroženim životinjama, deci i ženama u problemu. Ali možeš imati mišljenje o tome kako bi im se možda moglo pomoći. Ma ne, uopšte ne razmišljam o njima. Bro. Ne, a razmišljaš o njima? Ti ne, razmišljam samo u smislu toga kako da ih kaznimo za krivična dela koja rade. A to da ja ulazim u to, da li oni imaju porodični problem ili ne, pa to me ne. Pa to kao kad bi me sad pitao zašto ne rešavaš problem Mike Aleksića kući koji imaš sa ženom. Pa šta me briga za njegov porodični problem? Yes. Šta me briga za probleme koje ima Mika Aleksić u detinjstvu? Jel silovo? Jesi silovo? Marš u zatvor. Šta me ne briga za njegove probleme? Pa to je kako mi dođe silovate životinje nekog odseku glavu. Ljubi, ja, pa on ima teško detinjstvo. Pa? Tu koga otac. Pa šta to mene briga? Pa kakve to veze ima sa zakonom? Što je on ima probleme? Treba da ima povlačen da bude što ga je tu otac. Hoćeš znači da kažeš da jednakost u sudskim presudama i u primjeni zakona nije ista za srpsku i romsku populaciju naravno u Srbiji nije. I hoćeš da se to promeni. Tako je, hoću da bude zakon jednak za sve. A isto tako i prava da budu jednaka za sve. I nepostajanje predrasuda da bude jednako za sve. Tako mi smo sad stvorili upravo idealnu sliku za Rome u Srbiji. Da, ja želim to za Rome. Ja to želim za Rome. Ja želim da Romi budu jednaki nama. Ja želim da budu i smatram da su jednaki nama. I želim da... I želiš da se prvo ta jednakost počne pokazivati u zakonodavstvu, u izvršnim sankcijama, a ne u pravima, oni već po pravima smo mi isti, po predrasudama možda nismo, ali po pravima smo apsolutno isti. Ajde, krenemo. Da li Rom može da ne uđe negde u neku ustanovu? Mislim da može. Koju? Pa ne u državnu, a govoriš o državnim ustanovama. Pa ne, formalno ne, zato što je Rom, pa sigurno ne. Pa šta onda hoćeš, šta onda, ne. Misliš da će dobiti jednak status Rom kad dođe u policiju da prijavi nešto, kad dođe... Pa sam ja to napravio? Pa napravila im je vekovi iza nas. Mislim, mi pričamo opet o procesima koji se polako menjaju. Pa je, ali dok mi te pričamo o tim procesima, sad su silovana deca u ovom trenutku dok ti ja pričam. Silovane dece i ljudi u ovom trenutku od strane bilo kog naroda. Doktore, naravno, ali ako pričamo o ovoj temi sad i o njima, pričamo o njima. Ne pričamo o celom svetu, ne pričamo o Kinezima. Pričamo o Romima. Da. Sad ako je to tema, ako ćemo pričamo o Kinezima, baš pričamo da se u Kini sad siluju deca. Hajde, držimo se još Roma. Hajde da držimo se teme, ne da šta ko drugi radi. Znači, hajde da budemo svi jednaki.
Ajde da se izjednačimo. Ajde da naučimo osnovne... Pa hoćeš se baviti time u svom političkom ne, radu? Ne, ja ću da se bavim prvo inkluzijom autistične dece, što smatram da je mnogo bitnije od cigana. Mislim, to prvo ću time da se bavim. I osobama koje boluju od MSC-a. To su stvari koje me ne interesuju. Multipla skleroza je jako ozbiljna stvar i stvar koja ja želim da se bavim, želim da lekovi budu dostupni za sve od MSC. Ovo nije populistička priča, ovo je priča koja želim da se bavim. Ja volim autistične... Dobro, to super zvuči. Ja volim, ovaj. Ne, to ne zvuči super, to je nešto ja želim da radim i što ću to uraditi. Tvoja namera zvuči super, to hoću reći. I hoću da objasnim da autistični na deca i ljudi sa autizmom zapravo, to nisu ljudi sa posebnim potrebama, nego su samo to ljudi s kojima moraš da priđeš na poseban način. To su divni ljudi. Naravno. I ja ne želim da pored takvih ljudi, za čija prava želim da se borim, da razmišljam o ciganima. O njima treba da razmišlja država. Kao i ovima. Ali ja smatram da su mnogo ugroženija ova autistična deca i ljudi koji imaju tremore u mišićima, ne mogu da hodaju, ne mogu da spavaju od bolova. Znaš šta je MSC? Zna, naravno. Znaš šta je multipla skleroza? I zaista ne želim da poredim ovo i ovo. Ja se borim za ovo i zastupam interesa. Hoćeš reći, ne možeš na sve frontove niti želim, ma možda i mogu, ali ne želim. Znači, ja imam čime se bavim i zašto se borim i zašto se zalažem, a ovo je samo jedna tema koju sam pomenuo kao u razgovoru da objasnim zašto nismo svi jednaki. Zašto ta deca autistična, zašto ti divni ljudi autisti koji su predivni, koji ne znaju ništa drugo sem za zagrlje. Da li ti znaš da postoji kafić u Beogradu u kome rade samo autistični klinici? Pročito sam, a nisam... Jeste, puno. I ti kad uđeš unutra, oni te grle, ljube, osobe sa autizmom, one ne znaju završnje. Dobro, da kažemo kako se zove kafić. Ljubav, srce, tako nešto. Imamo ga mi objavljeno, znaju svi za taj kafić. Mi uvek pozivamo ljude da dođu tu, ajde, da ostave neki dinar i tako dalje, i tako dalje. Osobe sa autizmom su osobe koje ne znaju za mržnju, koje ne znaju za laž, koje ne znaju za prezir, koje ne znaju za srebroljublje. Oni znaju samo za ljubav. Ništa drugo. Samo za ljubav. I to su vrednosti i to su ljudi i to su osobe za koje ja želim da se borim. Ja se borim za ciganina koji duva lepak i krade babama zlato. Pavle, to, ajde da se zadržimo na ljubavi. Htio sam reći, mi smo debelo odrapili preko 2 sata. A nismo ni takve teme. I ostaje nam puno tema. Ajmo da načelno se dogovorimo da ćemo se viđati ovako i nastavljati priče. Mislim, meni ovaj razgovor potvrdi ono što sam očekivao od ovog razgovora, da ćemo imati genijalan razgovor i da možemo ljudski razgovor sesti, iako sam ja to što jesam, jeli, kako me zoveš, levičarem, a ti to što jesi, kako te ja zovem, desničar, šalim se. Mislim da možemo pričati kao ljudi, mislim da je ovaj razgovor bio super. Hoćeš li da tu stanemo i da se viđamo, da nastavimo? Puno je, da ne budemo površni u nekim temama. Mislim, da smo se mnogo smo tema, vidi, i to je ono što, zato sam ti rekao, možda treba napraviti. Mnogo smo tema dotakli, a nijednu nismo apsolvirali, zatvorili do kraja. Mislim, tema... Znaš, nismo je, i možda će neke moje izjave biti, sigurno će biti izvlačene iz konteksta, to budi spreman na to. I zato volim da kada se neka tema otvori, da ona bude zatvorena do kraja. Ali ajde da završimo razgovor. Ovaj mikrofon te čeka i ako ostane nešto što se otvara iz ovog razgovora, uvijek možemo... Da, otvorit će se sigurno, ali ajde samo da završimo razgovor sa ovim. Dakle, Fondacija Pokret Levijetan i Nacionalna odbrana Levijetan su dva pravno različita entiteta. Okay. Fondacija Pokret Levijetan se ekskluzivno i isključivo bavi zaštitom slabijih i onih koji glasa nemaju. Politički pokret Nacionalna odbrana Levijetan se bavi društvenim, socijalnim pitanjima u društvu u Republici Srbiji, pitanjima bezbednosti u smislu kako civil može pomoći državnim institucijama da se stepen kriminaliteta, silovanja, pedofilije i tako dalje smanji, ili ono makar dovede u neke brojke koje su podnošljive. Tu je podnošljiva brojka 0, ali nažalost znamo da je to nemoguće iskoreniti do kraja. Zalažemo se dakle za doživotne kazne za pedofile, doživotne kazne za silovatelje i maksimalne kazne za nasilnice nad ženama i decom. Zašto je bitno da odvojimo ta dva entiteta? Zato što ljudi misle da ja kroz fondaciju kupujem glasove za politiku. Ne. Ja sam ovo radio 6 godina,
pre nego što sam ušao u politiku. Radio sam iz ljubavi. I smatram sam u ovom momentu moji ljudi i ja kompetentni, obzirom da je moto cele moje priče političke uradili smo, a ne uradit ćemo. Svi političari viču uradit ćemo. Mi ćemo da izgradimo ovo, mi ćemo da uradimo ovo. Ne. Mi smo već uradili. A sad kad smo uradili, sada hoćemo da to ubacimo u institucije, da sistematizujemo i da napravimo jedan ozbiljan projekat koji će zaštititi ove kategorije za koje se borimo. Izgubio sam, uspio sam da izgubim ručak u ovom razgovoru, ali sam uživao razgovor. Hvala ti puno na ovom vremenu što si izdvojio, što si došao. Cenim to jako, vidimo se vrlo skoro. Hvala ti, Pavle. Dogovoram.